Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. To je muzika za moje uši, Vladimire. U čast Gandijevog rođendana. Juče nam je bio divan dan, našem Gandiju rođendan, rođendan. Da, da, to smo spremili za njega, posebno smo upakovali, kao što vidite. Gandij, srećan ti rođendan. Srećan ti rođendan i ovako. Gandij, ćemo da stavimo neku posvetu ovde ili? Ne, pa unutra smo, unutra smo u čokoladi. Zahvaljujući našem Gandiju, mi radimo večeras, pošto on kada bi sad imao neki nervni slom i pokidao kablove, ne bi se, ili samo bi jedno dugmo da pritisne, bilo bi ćao, zdravo. Pokidao, ali samo neko ste jedan kadar, makar, da smo obojiti. I onda odmah prolazimo na YouTube, kao evo sad prolazimo na... Elem, čestitke Gandiju na rođendanu, nećemo da kažemo kom, i u čast Gandija, nešto što smo mi dogovorili, je da danas sve... Znate da povremeno imamo neke donacije, ali svi koji danas nešto doniraju preko PayPala ili ovde, to ćemo da častimo naše Gandija, svi zajedno, tako da eto, ako nešto bude, vjerojatno neće biti ništa, kao što obično nije, ali ako bude, ali onda sve ćemo, da, sve što ovo, ako bude neki veći iznos, onda ćemo deliti, ali ovo je manji iznos. Jok. Dragi Gandij, još jednom hvala ti puno što si tu sa nama, zadovoljstvo je raditi sa tobom. Znam da si tražen i da te zovu na svim ovim ostalim konkurentskim mojim, ali nadam se da će te ove donacije danas zadržati da budeš sa nama još duže. Dobro, imamo o svemu i svačemu da pričamo, zato što je pred nama jedna jako, jako zanimljiva i sadržajna nedelja u kojoj će Zvezda i Partizan igrati naravno duplo kolo Euroligi. Iza nas je ABA kolo, dešava se svašta u NBA ligi, imamo malo da pričamo naravno i o nekim ovako neredovnim stvarima, na kraju ili nagrade, frki, mrki, prki, tako da biće ovo jedno zanimljivo izdanje, ali da vam kažemo da ove nedelje radimo utorak, četvrtak i eventualno petak. Dakle, sigurno utorak i četvrtak, zato što Partizan igra sutra protiv Baskonije, u četvrtak igra protiv Reala, to nam je redovan termin. Nećemo raditi u sredu kada Zvezda igra, zato što jednostavno nije to neki meč koji je previše takmičarski, nećemo da silimo, da vas teramo da gledate nešto što vam se možda ne gleda, ali ćemo Zvezdu naravno pokriti dan ranije i dan kasnije. Isto važi za onaj njihov meč u petak, s tim što ako se desi nešto u petak, nije isključeno da možda u petak ovaj da, ako bude neka dobra utakmica ili eto da sumiramo eventualna dva drugačije izdanja crveno-belih, pa ako se to bude desilo, lako ćemo vas obavestiti, ali zaista naporno je, uvijek je bilo naporno 4 puta nedeljno. Želimo da ostanemo aktuelni, ali meni prosto način na koji je Zvezda igrala u posljednjih nekoliko utakmica bude više onako opterećenje nego zadovoljstvo, a ja bih volio da pričam uvek o afirmativnim stvarima. Za nijansu je neki utisak, eto, taj poboljšan na utakmici protiv Cibone, koja je igrala u jednom jako skromnom sastavu, s obzirom da tek posle utakmice Repeša izjavio koliko je bilo problema u sklapanju ekipa, koliko je igrača otišlo, napustilo i tako dalje. Šta se dešava s Cibonom, ništa novo, već peta, šesta, sedma godina u nizu. S druge strane, Zvezda odigrala jednu dobru utakmicu, u smislu da je to bilo očekivano, sa dosta opreza, jer Cibona je bila ta kada smo bili u Beočinu i kada nismo mogli da verujemo šta gledamo, kada je Cibona savladala Zvezdu i faktički oduzela joj drugo mesto, prvo mesto na tabeli. A Partizan je odradio jedan dobar posao, uvijek mi je drago, ne razlog zbog kojeg je igrao Balša Koprivica, ali način na koji je odigrao, to uvek me veseli, međutim, eto, stigla i ta vest da je Ledeju preminuo otac i to je naravno nešto što nije dobro iz razloga što je ostao bez oca, a i zbog činjenice da neće biti tu na možda najvažnijoj utakmici za Partizan u ovom periodu. Da, Kuzma je prešao na košarku, što nije bila moja namera, ja sam mislio što na pola sata vrati, da sad vrati, pravilima. Elem, ljudi, mi ćemo biti vrlo aktivni u nekom narodnom periodu, iako smo očekivali da će biti više košarke, iako smo očekivali bolje i Zvezdu i Partizan u Euroligi, Partizan naravno ima i dalje šansu za sve, tako da se nadamo da će tu šansu iskoristiti, ali ova nedelja je ključna. Međutim, nama se uskoro bliži 300. podcast. Prema nekim našim proračunima to bi trebalo da bude krajem aprila. Tada smo odlučili da napravimo sve i svašta. Nešto od toga sve i svašta jeste da se ponovo vidimo sa vama. Ideja je da to bude u Beogradu, ali ne na mestu na kojem je bilo prošli put na Adi, to će možda ostaviti za neki onaj baš letnji period. Ali recimo negde oko 300. podcasta
Jedna od akcija koju ćemo imati, to je da se okupimo ponovo i da malo igramo basket, da malo šutiramo na koš, da se vidimo na jednom jako lepo i atraktivnom mestu. Možemo da kažemo gde se. Ma otkud znamo, još nismo ni završili. Ali biće fin. Biće jako fino. To je nešto što smo predlagali, odnosno što su nam predlagali ranije, međutim prošle godine nije se poklopilo, odnosno nismo imali vremena. I akcinat je bio na onome što se dešavalo na Adi, tako da svakako, evo te ovde, oko mene ste crveno, evo te, gledaj, što si mu crveno ovako, pazi, crveno ja u faci, crveno a tamo, to je zbog faci se samo, crveno vamo, i crveno ja obuku, evo te, šta se odeš, kako i on crveno, kako oko tebe nije crveno-belo? A lepo sam ti rekao da obučeš crveno. Neverovatno. Elem, biće zanimljivo, tako da jedno čekamo da se vidimo, da se družimo, biće tu i jako zanimljivih nagrada, iza svega stoji Ultra koja je sa nama i oko ovog kviza, kviz je završen, imamo trojicu pobednika, prva nagrada je voucher. Voucher od 100 evra, druga je Trikijev dres za koji je Jovan rekao da želi da ga pokloni u dobrotvorne svrhe, u smislu da ćemo napraviti aukciju, pa ko ponudi biće zaista dobra stvar da koliko god da se skupi za dres, prebacimo odmah nekome kome je to potrebno. Treći je Ultrin Dux. Volili bismo da nekoga od njih trojice ugostimo i da budu tu i da im uručimo nagrade. Svakako ćemo da nešto budemo preko Instagrama ili preko ali načina. Na vezi smo s ljudima iz Ultra, tako da sve to ide nekim svojim tokom. Spremamo drugi ciklus koji će biti početkom marta, nećemo da govorimo kada i tačno, zato što želimo da napravimo da bude identično ovako, da se krene u ponedjeljak i da se završi, da se krene utorak i da se završi ponedjeljak na isti način, pa koji prvi utorak i ponedjeljak se budu poklapali, tako ćemo. To je da neki standard koji ćemo imati, koji smo imali u martu, krenuli, pa onda april i onda oktobar i novembar, kada planiramo i da završimo ovogodišnji ciklus kvizova. Ima, kažem, još mnogo interesantnih stvari sa kojima možemo da počnemo ovaj podcast, ali eto, da vas pozovem da što pre se subscribe-ujete kako mi što pre došli do 38.000 subscribera, blizu smo, fali nam manje od 300. Tako da svi vi koji ste u live-u ili svi vi koji ovo gledate naknadno, ako niste subscribe-ovani, onda nam pomozite da dođemo što pre do tog lepog jubileja. Generalno, nešto što takođe nismo zaboravili, to je da će biti ona aukcija baš oko tih dresova, o tome razmišljamo, radimo, vidjet ćemo da nekako uklopimo sve oko tog 300. podcasta, kao i neke stvari koje čekate oko Spotify i tako neke stvari koje znam da nas stalno pitate kad, šta, kako, ali dobili smo i mnogo lepih poziva, ne samo u regionu, već i u Evropi. Kuzma, imamo neke ambicije. Da, javio nam se Daniel iz Beča i kaže da bi volio da dođemo tamo i da zabeležimo sve ono što postoji u dijaspori. Ima i tekako. Imamo zaista onako jedan lep poziv, vidjet ćemo dok li će to dogurati, naravno ćemo da ćemo vas informisati. Bilo bi nam veoma drago, naravno da se pojimo tamo i da zabeležimo nešto. Kažu da je druga destinacija Stockholm, to već Luka je zadužen za te ugovaranje svega tamo. A i Minhin je opcija, tamo nam je ovi naši sveštenici dragi. Su tako da kad mi krenemo tako jednog dana, to je nezaustavljivo. Skandinavija, Austrija, Nemačka, dakle sve gde su naši gastarbajteri i poslije imamo dalje Amerika, Kanada, Australija. Da. Ja da čekamo da putemo. Da, kad biste vi znali šta mi sve planiramo. I šta smo sve planili, a nismo mi rekli i naravno nije se ostvarilo, ali nadamo se da će zaista u narodnom periodu biti mnogo više prilike da se družimo sa vama i da pričamo uživo, što nam je uvek posebno drago. Hvala vam na svemu, zaista jako lepi utisci. I kad sam bio na Partizanu, na ovoj utakmici protiv FMP-a, uvek mi je drago kada popričam sa ljudima, neke znam od ranije, neke sam upoznao sada. Ono što mi je posebno drago, to je kada mlađi gledaju podcast i momak koji je trenira u Zemunu, koji je 2010. godište, je jedan od tih koji je zaista uz nas i to je mnogo lepo, to je otprilike neko godište mog i Kuzminog sina, jednog od Kuzminih sinova i mog sina, tako da svakako drago nam je ako možemo da utičemo i na te generacije, drago nam je naravno da sa svima vama pričamo. Imat ćemo jednu akciju na sajmu automobila, tamo ćemo vas zvati, tako da eto, to je još jedna stvar koju planiramo. Nastavi, da. Nećemo. Na sajmu automobila možete nas sletnuti ovako, eventualno, ali ovo je bila malo šala. Sam gledam da li me prati, pošto trenutno na Instagramu tamo gleda ove neke i tamo i tako. Elem, kao i obično imat ćemo, dakle, tri nagrade free beta i dve nagrade brijača, ali ćemo imati dve nagrade Hanan, je li tako? Tako je. Dve nagrade Hanan, sedam nagrada danas. I evo,
prvi free bet odmah sada za ove koji su ovde, vidim da da nagradimo ovih 12 ljudi koji su tu. Tako je, svi koji su tu, da sada ovako malo, prva nagrada je, pošto je Gandhi juče bio rođen, kako se zove Gandhi? A nemojte ono sad Mahatma, Indira, Frki Mrki Prki, nego kako se zove naš Gandhi? Da vidimo kad ćete to da pogodite i kako ćete da pogodite. Za prvi free bet. Više je pitanje kako ćete da pogodite. Da. Ali vi krenite abecednim redom. Pazi, kreći. Pazi sad ovo. Ivan nije. Nije ni Šljonsk. Ima Burazir koji uvijek stavi Šljonsk. Samo Šljonsk, da. Dragan, nije. Ništa, prati ti sada ovaj to. Jovan, Veljko, Svetislav Miloš, Nikola, Ivan, Dragan, ništa, Dragan, što Dragan? Nenad, Zoran, Žarko, Ninoslav, Dušan, Pera. Gandhi Pera, misle Ivan, da je Gandhi. Ne, Marko, Marko, Goran, Miloš. Nema, Gandhi nema nikakve veze. Ali pati kako idu u serijama. 10 Dragana, pa 10 Nenad, pa 10 Goran. Stojan, Miloš, Janko, Dragane, Dragane. Moj drug Goran Korica kaže da je on posljednji Goran. On nikada. Je 75. šesto godište i kaže da, ili možda nešto mlađi, kaže da nikada više nije vidio Goran. I onda je šetao parkom, jedna žena je čuvala dete i rekla, Gorane, i on kaže, gospođe, vaš sin se zove Goran. Nema Goran više. Nema više Goran. Luka Milutin i Aleksandar Nivel. Nešto. Miodrag! Ko je rekao? Miodrag. Ko je rekao? Gandhi napisao. Young Muru. Gandhi napisao, ili? Da, Young Muru je napisao. Miodrag i Young Muru dojbija. Prvi free bet, Young Muru. Evo vidi kako smo lepo sad proredili da ne budu ni stalni dobitnici. Da, Young Muru šalje na... Savršeno si ovo smislio. Luka, kao i sve što smislim. Luka i Kuzma je gmail.com. Šalješ max beto free bet. Ako se voliš da se kladiš, dobiš 1000 dinara free beta da se zezaš. Ako ne, onda ćemo smislimo nešto drugo. Tako da Young Muru na Luka i Kuzma je gmail.com šalješ svoje podatke, odnosno Max Betov nalog. Tako da ispucali smo prvu nagradu. Kuzma, priči nam kako si proveo vikend, šta se dešavalo za vikend. Vidim da imao dosta tih nekih stvari. Ljudi, nemojte nas pitati za ovo oko tih nekih privatnih stvari ko šakaša. Ne znamo, besmisleno, da. Besmisleno da uopšte pominjamo to i ovo. Sad što sam rekao mi je mnogo. Ali ovaj, Kuzma, imala je, bila je evo jedna sada, možemo i sa tim da počnemo, specifična situacija oko pitanje da li će Dubaj ipak, šta se dešava sa ABA ligom, borac, pa Zadar traži, jesi ispratio malo tu celu situaciju oko Skupštine, jel tu znamo, zašto navijamo, šta nam je ideja? Mislim da ono što srpska košarka može da profitira, uz dužno poštovanje svih vas koji gledate iz regiona, ako Dubaj dođe, pošto će biti neparan broj, dolazi još jedan učesnik, a taj učesnik će verovatno biti... Bi trebalo da bude i Srbije, i to je znači neki... Znači da će biti šest. Da, pa to je sad već neki koeficijent koji se računa na osnovu nekih pravilnika i da, ali prosto ne mogu da se otmem utisku da je ovo prenatrpano, da je mnogo utakmica, da svake nedelje imamo utakmice kada se tom dodaju prozori. Ne znam, nadam se da vode računa u kako će to sve ukalupiti. Ono što je bilo zahtev velikog broja klubova, pre svega Zvezde i Partizana, pretpostavljam, jeste da Dubaj nije konkurent za plasman, već je jednostavno kad bude igrao Euroligu, igraće je na osnovu tog nekog dogovora sa Euroligom. Dakle, neće uticati ako se i dalje bude uzimao prvak ABA lige, kao što je rečeno ove godine. Da opet promenim, da preformulišem, ako budu pobednik Zvezda ili Partizan. I onda će biti predstavnika iz Srbije, kako sad stvari stoje. Međutim, mi ništa novo nismo čuli, osim što je Bodiroga produžen na još 4 godine. Mi nismo ništa novo čuli vezano za više ne Ruse, jer mislim da su sad male šanse kad se uđe u mart, a nema nikakvih naznaka, teško da Rusi mogu ponovo da budu deo Euroligije u sledećoj sezoni, ali je veliko pitanje Makabija, šta će se desiti s njim. I još jedno otvoreno pitanje, ko je osvajač Eurokupa i da li će hteti da igra Euroligu, i ako bude, onda će tu biti mala gužva onako. Međutim, ono što znamo, znamo da Dubaj startuje iz Eurokupa. Ono što ne znamo ništa o Dubaju, niko nastupa, niko je trener, ne znamo ništa, sem da postoje. Pa će to biti interesantne stvari koje ćemo svakako pratiti i vidjet ćemo kako će to sve na kraju ispasti. I ono pitanje koje mene uvek onako baš zanima, to je kako se igra to u Dubaju. Čak razumeću i Jadransku ligu, pa će oni pokrivati troškove odlaska, razumeću i Eurokup koji ima mnogo manje utakmica, ali nikako neću shvatiti kako će to izgledati u duploj nedelji, kao što je, na primjer, ova nedelja pred nama. Kako će se to igrati u Dubaju jedna utakmica, a druga negde? Tebi izgleda, Kuzma, baš brine taj prevoz i to, znači... Opasno me brine, ja noćima ne spavam. Ne, ali vidim da te toliko brine da samo o tome pričaš. Pa... Ja mislim da će stvarno naći neko rješenje, u smislu, ti da si igrač, recimo, i da sad imaš, brine te to duplo kolo, tako?
odnosno kako će dve ekipe da razne. Naravno. Ali šta je najbliže Dubaju? Ajde da kažemo neki tamo istok. Možda neko ode odira u Dubaj, pa eto. Da kažemo, ne mogu svi, može neko. Može nekom da se posreći, otišao ovamo pa produžio. Ma verujem da je to ko rasporeda samo. Da je to ok, ne igra se u Izraelu, tako? Znači više ne ideš na istok. Ne znam, tako. Pa ne igra se u Izraelu, neće, svi vlasnici su rekli da ne žele da nastupaju u Izraelu. Što jeste opravdano da se razumemo, i ako se već desi što se desi, mislim da aršini moraju da budu isti za jedni za druge. Nisu, kao što ništa u svetu nije, međutim vidjet ćemo kako će rešenje i da li će naći rešenje. Mislim da je ova sezona Makabiju duplo skuplja nego prošla sezona. Što je jedan veliki odliv sredstava, mislim da su shvatili koliko to košta i jednostavno imaju potpuno pravo da žele da igraju u svojoj zemlji. Međutim, kažem, mislim da do toga, bar u ovoj situaciji, ako se nešto ne promeni u nastavku, ne sezone košarkaške, nego ako se nešto ne promeni u bližoj budućnosti, teško da će biti. I onda ostaje da je Dubaj zaista izolovan, koliko god mi smatrali da to može ili ne može i kako god mi to sagledavali, ne bih ja brinuo o tome, niti uzeo si malo prejaku reč, kao ja sad nešto brinem, ali volio bi da neko izašao sa rasporedom, da vidimo kako to izgleda. Nije to daleko, kad budu ušli u Eurocup, ne možeš da smisliš ništa više ili manje, prosto i sad i jedna nedelja i ovog trenutka, šta? Jedna nedelja u Eurocupu, nema duplih nedelja i to je, u smislu Eurocup, kad Eurocup je, lakše tako, je za raspored. Tako je, lakše za raspored. Ali, hoću da kažem da će danas, kakva je sad situacija, i za dve godine biti ista u Euroligi, jel tako? Dakle, tu se neće menjati nešto. Kako izgleda gostovanje Dubaja, koliko on igra utakmica kod kuće i tako dalje i tako dalje, čisto da bismo shvatili koliko će ovo biti naporno ili napornije ili bilo šta. No, verovatno će to biti vrlo interesantne vesti kad bude počeo da se sklapa tim. Verovatno jedan od najinteresantnijih će biti ko je trener, a ima mnogo slobodnih trenera u ovom trenutku, tako da neki od njih koji su slobodni, naravno, slove za prve trenere Dubaja. Ima jedna stvar koja je, da kažem, meni bar interesantna, ne znam koliko je generalno, ali razmišljao sam dosta o toj sezoni kada je Gran Canaria bila tu. Niko nije tada pominjao da su oni prilično nezgodni za saobraćaj. Jesu, pominjali su svi, u smislu da je tu napravljen kompromis, zato što je pravilo glasilo da mora da bude od Frankfurta kao destinacija koju je spomenuo, mora bude udaljeno određeno vreme. Da, ali nije bilo neko mučenje kao idemo za Gran Canaria pa ćemo ne znam šta. Kao što je bilo kada su ljudi golim za klubove, kada su se žalili za Kazan. Okay. To je uvijek bilo kao konferencije, putamo za Kazan i nadam se da ćemo tamo stići. Okay, ali Rusi, CSKA je bio klub sa strahovito mnogo novca i oni su imali svoj avion. CSKA? Da. I sad ti nemaš svoj, nema svako svoj. Znači, Gran Canaria jeste onako jedan ozbiljan problem za većinu ekipa. Dobro, koji idu redovnom linijom. Ali samo govorim, distanca, da recimo od Beograda do Dubaja, od Beograda do Las Palmas je gotovo identična. Recimo. I evo, recimo da je Gran Canaria rekla, mi imamo pare, dao je lokalni budžet, dao pare nama da igramo. Znaš, ja mislim, niko da, su svi, nije rekao, ja mislim znaš, da su svi odahnuli. Verujem, ali niko naš nije to postavljao kao problem, ujevite šta ćemo. Kod Dubaja, ovo što ja kažem da ti brineš, ali to zaista jeste nešto okay, što se nameće na problem. Ali imaš mnogo Španaca, imaš Francuze, kojima to nije daleko. A oni glasaju. I ovima se, tako je, ali ovima se istuka kaperom da nije toliko daleko. Sad kada pitaš. Ali vidi, ko ima licencu i ko glasa, on izglasa. Možeš ti sada kažeš neću da igram. Tako da, verujem, ja ne znam kako je bilo na sastanku, ali CSKA sigurno je rekao, Gran Canaria, strava, idemo, letimo, zezamo se, tako da sigurno je bilo naporno. Biće sigurno, da kažem, teških odluka, vidimo u kom pravcu ide, dakle, to sa Izraelom i to sa Rusima, otprilike možemo i da pretpostavimo da će sa Izraelom biti problema, u smislu da je jedna nerešena situacija. Sa Rusima, verovatno ih neće biti još neko vreme u evropskim takmičenjima. Čekamo da vidimo šta će biti sa Dubajem i čekamo da vidimo ko će dobiti Eurocup, pa da onda možemo da pričamo šta i kako. Ali, ako pogledate realno, 3 od 4 tima u Eurocupu, koje su u polufinalu i koji mogu da izbore taj plasman, jesu zainteresovani za Euroligu. Dakle, jedini koji nešto ne ide više da Euroligu je Burg. Burg igra proti Bešiktaša, koji je sam iznao dakle, svoje neke ambicije, a za Pariz i London znamo da je to neki dogovor sa Euroligom, da se tu malo forsira i da se na kraju i dođe do Euroligu. Ja je ovo bude London. Šta? Ja bih volao da bude London. Što? Da bi bili problemi sa vizama. I onda tamo neki službenik kaže, ne možeš da uđe ovaj, jebi, iz Nigerije. Ali on je naš igrač, ma šta nas briga? Ne možeš. Ili imaš Rusa u ekipi. Pa da, nemaš to sad u Evropu. Pa da, pa vidi, pogledaj tu ironiju, nemaš Rusa mnogo. Koji imaju pasoše ruske. Baš zbog toga što bi bilo problem. Zamisli, neko ti uskrati to. Tako da,
sve se vrti naravno oko novca i nisam sad nešto pretrano pametan kad kažem to, ali zaista brine ta udaljenost zato što u slučaju nekih loših vremenskih uslova, nečega, svega čega god, tu može da bude dosta problema koji ne mogu da se reorganizuju. Ako se propusti jedna utakmica iz bilo kog razloga, ne možeš ti da napraviš nedelju u kojoj je to moguće. Samo zbog toga. Ali vidjet ćemo. Nije na nama ne, da... Znaš šta je mene brinulo i šta nisam shvatio uopšte kao nešto izvodljivo? To je ona priča koja je jedno vreme bila aktualna, sada više nije. A to je da postoji neka konferencija evropska da se priključuje NBA ligi. To tek ne znam kako bi funkcionalo. Sveće da je to bilo priča, kao da je, da Evropa ima svoje timove ili neku konferenciju, pa, neku diviziju, pa će pa tu teoretski, nešto se... Teoretski to je moglo da funkcioniše samo istok sa zapadom Evrope. Da, da. Dakle, da nekako priključiš neki da, tamo Špance i sve to, jer je ipak nije daleko. Nije toliko daleko. Nije toliko daleko. Da. Pa, mislim, isto je kao da lete za LA. Jeste, da, to jeste. Njima nije, njima je okej. Okay. Ali da pitaš ovo iz LA. Ali iz LA on može bolje preko Japana jest, da ide. Bo, to mu je bliže mu. Ljudi, ajde malo da pričamo sa vama. Kaže Deki Tomić, Luka za neke može da bude i dobar put za Dubaj da ostanu tamo da radi. Da, to će biti ono kad jadni ovi Kubanci. Egzodus će bude, ono, tražimo azil. Kubanci, ono kad jadni dolaze ovaj, ili neke afričke selekcije dolaze na evropske i svetske prvenstva u rukometu obici, pa kao odjednom njih troje nestalo. To mi reci. Opa, pa Joel Žurka ili... Eto šta Kuzma sluša. Sad vratite, yes. Vratite sada ovo. Neko šuškinje se čuje, ali to je samo naš Gandhi. Gandhi šuška i jede svoj rođendanski poklon. Kuzma, ajde samo kratko o tom Evrokupu, pa ćemo da odgovaramo na vaše pitanje potpuno random. Burg nije ovo nedelja, dakle igra se 26. i 29. su utakmice, igra se na dve pobede. Burg, Bešiktaš, Paris, London. Ide ka tome da dva francuska tima mogu da igraju u finale Eurokupa. Da, interesantno, tako je. Da, a pritom znamo da jedan Francus, bar ovaj, u Euroligi je prilično... Bilo bi divno da se zamene. Jel misliš da? Pa to bi bilo strava. Ne znam da li izvodljuju. Pa mislim da jeste. Nije. Pa naravno da nije. Samo to gledam. Ne, nije... Pazi, ovaj... a pre dve godine je bilo, pre pet godine je bilo kao Francuz, uopšte nema Euroligi, sveći se. Nije tako bilo, je. Nema asfira. Svaka čast što su u Eurokupu tu gde jesu, dakle to nije slučajnost, apsolutno. Podbacili su određeni timovi, neki su možda izgubili smisao i ne žele jednostavno da ulažu toliko novca. Prosto Juventud je slovio za jednu izuzetno ozbiljnu ekipu i dan danas ima ozbiljne igrače, ali ne samo što su podbacili, nego mislim da nisu više u tom nekom, u toj nekoj jurnjevi, a prosto je vrlo interesantno što znaš da se oni kako bila, ono u FIBA Ligi šampiona. Jeste i dalje, da, ima nekih priče, ima sve šta. Tako da, ajde vidjet ćemo, interesantno je ono što se dešavalo, to mi je onako obeležilo vikend, da je Breogan prvi put pobedio u Barceloni, to je jedna divna vest. Imamo navijače u Breogan, imali smo prošle godine. Jeste, to, da, tako je, i pozdravljamo Dekija i Lore. Oni su bili gosti u Beogradu i znam koliko im znači ova pobjeda jer su zaista ozbiljni navijači Breogana. Vidiš kako je to interesantno, prvi put u istoriji. Pazi, to je prosto, znaš, da li je moguće da se tako nešto desi i što... Izvini, ali to se dešava meni konstantno. Sad ćemo, možemo lično da ovo. Pa, znači ja, koji sam i video da je Barcelona ispucala ono sve Partizanu, znao sam da će sledeći meč da odigra katastrofa. Verujem, svaki put isto i za Zvezdu, manje više samo sam ja za Partizan, da kažem, pristrasni. Dakle, kada neko istovari se na Zvezdi Partizanu, ma dolazi Hapoel Haifa ili tako neki... Odmah krene. U svakom slučaju, vrlo nezgodna pozicija za Barcelonu u prvenstvu, što govori koliko je naporna i španska liga. O tome mislim da je Laso pričao u jednom od intervjua, koliko svi čekaju da skinu skalp tim ekipama. Naravno, ovi su morali da odmaraju neke igrače i tako dalje, kako to već ide. Da bi ispremili za duplo kolo i to je ta cena koja mora da se plati. I Barcelona od jednog silovitog starta sa ovim porazima i na jednom i na drugom frontu još uvek naravno dobro stoji u Euroligi, ali ajde da vidimo kako će to i da li će se odraziti na ekipu, jer mislim da je prenaporno, a da će odlazak u Dubaj biti još naporniji, ne može bude ništa lakše. Tako da pratit ćemo Eurokup jer jeste interesantan. Čudan sistem takmičenja svakako, ali eto, upalio je, neko je zadovoljan, Alimpijević svakako jeste, naviko je da pobeđuje u tim nokaut utakmicama i vidjet ćemo, donule neku zaista rivalitet i ako pogledamo, ostale su četiri ekipe ili osam, koliko? Četiri. London i Paris su se stvarno eto, odvojili i čudi me negde mali pad Londona u jednom momentu, delovali su poprilično dobro.
Interesantno je da nisu krenuli sa najviše pozicije, Bešiktaš se preporodio i u suštini Burgi je konstantni učesnik, oni godinama već igraju na jednom dobrom nivou, tako da biće interesantno ispratiti to i naravno, nekako ako mene neko pita, ja bih volio da prvak bude Burg, uz sve simpatije Olimpijiću, jer onda mislim da su manje šanse da uđu u Euroligu. A zato? Samo zato. Inače, ja moram zaista da se opet, da se mi svi zajedno u stvari pohvalimo, a razlog je to što je u svim timovima koji su završnici Eurokupa pečat su ostavili ljudi ili je glavni razlog su ljudi koji su sa ovih prostora. Dakle, naravno, Dušan Limpijević, sve čestitke za ovo što radiš sa Bešiktašem. Očekivao sam da će možda dođe do nekog pada i zasićenja u domaćem prvenstvu, međutim, jako dobro su odigli za vikend. Pera Božić, koji su u ovoj debitanskoj sezoni sa Londonom, i znate da je bio kratko u Partizanu, potišao u Ameriku, dakle, tamo ono što se kaže kupio fore u NBA ligi, u NBA G ligi i zaista je jedan momak koji mislim da da zaslužuje poštovanje svih Partizanovaca, naravno, ali i navijača Zvezde, zato što mislim da se nikada nikome nije zamerio, jednostavno bio je neko koji je uvijek tu davao 100% kao igrač i sada to radi naravno kao trener, uvijek je lepo vidjeti nasmjernog, a tako je bilo u meču proti Kluža kada su završili, kada su pobedili. Prenosio sam taj duel pa sam imao priliku da vidim kako to izgledalo posle, kada je reč o proslavi. Što se tiče Pariza, tu jedino nema pečata, da kažem, naših ljudi, ali zato u Burgu sav respekt za Sava Vučevića. Oni najbolje tamo znaju koliko je on odakle je podigao njihov klub i napravio da budu redovni učesnici Evrokupa i znalo se da će vremeno verovatno ta ekipa da napreduje. Odlična selekcija stranaca, jako lepa atmosfera u onoj prilično akustičnoj dvorani. Ne znam koliko ste imali prilike da gledate Burg, ali oni zaista igraju jednu vrlo, vrlo dopaljivu košarku. Nisu toliko u prvom planu kao Pariz, zato što se Pariz ipak malo gura sa svih strana. Ali Burg, eto, došao do istorijskog uspeha, imaju prednost domaćeg terena protiv Bešiktaša, igra se na dve pobede i polufinale i finale i vidjet ćemo ko će tu doći do kraja. Pričat ćemo o Eurocupu, naravno, sledeće nedelje, pošto se tada igraju 26. i 29. Znači, to je za 8 dana, to je sreda. Kako onda sreda ili... Ne vez. Petak, ponedeljak možda, ako sam ja dobro upamtio datume. Svakako... ono što hoću da prođem sa vama, vidim da pitate, to je ovaj duel između Dallasa i Denvera. Kuzme, si video koš Irvinga za pobedu? Jesam, nevjerojatno. On dešnik ili? On je desnork. Ono je... Kakav hitac. Ono je stvarno nevjerojatno. I vidi se da to hteo. Dakle, nije sad nešto ga... Ne, našao poziciju, nije izbacio bez veze. Jokić mu bio tu. Da, dakle, ono je zaista senzacijalno. Jest, jest. Pritom, mene to ne iznenađuje zato što sam stvarno veliki poštovalac lika i dela toka Irvinga. Ne znam koliko znate o njegovoj toj privatnoj priči. On stalno je nekako neki negativac zbog te vakcine, pa zbog onoga kada je postio, pa zbog nekih milijon stvari. Šuškanje se nastavlja maksimalnim tempom u studiju. Ali Kairi je jedan momak koji zaslužuje apsolutno poštovanje. Ja i dalje mislim da je njegova trojka podcenjena kada je donao titul u Clevelandu i da je više taj Lebronov blok, odnosno Lebronova rampa da su bili u prvom planu. Za mene to je jedan od najvećih šuteva ikada u NBA ligi, barem u ovom periodu kada ja pratim. Sedma utakmica, šutiraš lopta koja odlučuje na gostujućem terenu i pogađaš trojku preko Karija koji je, kažem, sinonim za tri poena. I zaboravljaju malo ljudi šta se tu desilo i kako je Kevin Love igrao odbranu na Stefu Kariju i kako su neki drugi uradili. Potpuno razumijem da je LeBron James tu u prvom planu i sećam se Obama pušta tweet kao čestitke Clevelandu, čestitke LeBronu. Mislim da je to možda bio razlog zašto je otišao. Pa se onda u Bostonu nije snašao, pa onda znate da je imao još, da kažem, i u Brooklyn Netsima tu situaciju da nije mogao da se istakne. Ovde zaista mislim da oni Luka jako lepo funkcionišu i ako ništa, lepo ih i gledati. Ne znam da li su kandidati za samu završnicu, ali mislim da ako ostanu zajedno i ako grade tim oko njih dvojice sa ovim Livelyem koji raste... Otarili su se Granta Williamsa, tu je ovaj PG Washington. Nisam razumio to oko seta Karija, zato što sam zaista mislio da im treba jedan takav šuter. Takođe, Bransona su praktično pustili bez ičega. Branson sada postaje jedan od najboljih napadača u ligi. Dakle, ima tu, da kažem, problematičnih odluka, ali svejedno Dallas sa Exumom, koji je tamo bitan faktor, sa Dončićem, kojeg ipak u ovom regionu gledamo kao našeg, ne samo u Sloveniji. Navijamo za njih. Eto, ne znam šta bih drugo rekao, tako da vidjet ćemo kako će to izgledati u nastavku sezone. Svakako mislim da ako dođe do toga da Dallas i Denver igraju u play-offu, da dođe u nekom trenutku jedni naspram drugih, da nije moguće da Dallas prođe. Šta više, mislim da ne postoje ekipa u NBA ligi, vi ćete vjerojatno kažete Boston, koja može da pobedi Denver u seriji na 4 pobjede.
ovaj dečko po imenu Nikola Jokić radi stvari koje su svako večer nestvarne. Ima podršku Erona Gordona koji kažem ga bukvalno se njih dvojica zatvornih očiju igraju. Ima tu jedna stvar, ajde da ne ulazimo previše u košaku, što zaista nemaju većine timova. Vi kada pogledate da Gordon igra na trojici i PJ Michael Porter Jr. na četvorci, defanzivno su oni ljudi sa neverovatnim mogućnostima. Dakle, ovo je visok 203, ovo je visok 208. Zamislite da vas čuva čovjek 208 na poziciji, oni se smenjuju, nekad Porter igra na dvojici. Tako da defanzivno su oni sa KCP-em zaista fenomenalni, tako da defanzivno je Denver potcenjena ekipa, zato što je bilo ono kao primar veliki broj poena, ali sa Jokićem koji sve to diriguje, sa Marijem koji se sada uključuje igra ozbiljnije i sa ovom dvojicom, sa KCP-em, sa dobrim učinkom sa klupe, zaista ne vidim ko može Denver da dobije na 4 utakmice. Kuzma, tvoje mišljenje o odbrani KCP-a? Odlično, zaista. Za milion dolara bi znao ko je KCP. Pa kako, prenosili smo ga prošle sezone. Ali ima neka tri imena, ili tako? Pa, Contavius? Da. Carson? Caldwell? Pindler. Bar to P pogodi. Ne mogu, nemam snagi. Ali navijam za njih iz svog srca. Iz sveg srca. Ne da čovjek NBA ligu, pa to ti je. Gandhi, ajde malo da se igramo sa anketom. Nećemo ono Zvezda i Partizan. Možda i ne moramo danas uopšte time da se bavimo. Ajde da pitamo nešto drugo. Da li želite... Gde želite Dubaj? Stavi Evroliga, ABA Liga. Druga Liga Srbije. Evroliga A, ABA Liga B. C i ABA i Evroliga, i ABA i L, i D niđe. Tako da vidimo šta vi mislite o Dubaju, da pitamo malo i vas. E, u moru besmislenih stvari koje uvek nađeš na internetu, pojavljuje se jedan trend koji se zove... Da li je Michael Jordan imao levu ruku? Jesi ispratio to možda? Nisam. I sad, verovatno, neki momci koji su rođeni posle 2000-te pokušavaju da dokažu neku svoju teoriju i onda daju neke klipove da on kao ne ide na koš levom rukom. Slušaj, ne ide na koš levom rukom. To samo zato što i ti nisi više na koš levom rukom. Poražavajuće se neko bavi tim. I moram da kažem da sam izbrisao sve te sadržaje. Da me ne nerviraju bez veze. Čime se ljudi bave, znaš, mora neko kaže nešto misli, a to u ovom vremenu možeš baš šta god hoćeš, bez posljedica i bez ičega, nekom budeš zabavan, neko to pregleda milion puta i to je već uspeh za garantovan. Radovat ćete ishod ankete. Gde želite Dubaj? U Evroligi 5%, u ABA ligi 7%, u ABA je ligi, podrazumeva se gde onda? 12%. 12%. I niđe 75%. Da glasam ovdje, da ih želim negdje da malo... Publika, nema zezanje. Sve se slažu sa nama. Samo ne oko Partizana i Zvezde. Luka, da li vidite sledeće sezone u sastavu Zvezde Tea i u kojoj ulozi? Dok kad mi bio ovde predsednik Zvezde, onda smo pričali o tome i on ga vidi, što je najbitnije, sigurno sam da i Teo sebe vidi. Tako da sa te strane, mislim da je jako bitno da je zdrav i mislim da je ono što Kuzma često govori, verovatno mu je posljednja sezona gde može da pruži dosta na parketu. Zbog godina. Jeste. Takođe smo čuli da će mu biti ponuđen ugovor dokle god bude želeo da ostane. To naravno... Što lepo zvuči. Jeste. I zvuči. To je nešto što vidimo u Real Madridu. Takav profil igrača što smo videli u Olimpijakosu sa Spanulisom i to je za svako poštovanje, ali treba biti iskren i treba biti realan i treba vidjeti šta može. Strašno mi je krivo što je povređen. Zato što u ovim godinama kada se povrediš, upravo to traje. Nije to više rehabilitacija i oporavak kao što je nekad bilo. Jednostavno, kako telo stari, tako se teže vraćaš na parket u nekom rekordnom vremenu. Zvezda je to pošteno osetila u utakmicama. Faktički, momci bez njega nisu pobedili ni jednu utakmicu i to je činjenično stanje. A kad pričamo o njemu, moramo da spomenemo i Nikolu Topića koji je počeo trenere i njegov povratak na parket se očekuje, što je jedna dobra vest, pre svega što smo se uzželili tog momka, što je ta njegova karijera u Zvezdi krenula zaista naopako, posle tako dobrih nastupa je povreda došla već na derbiju i zaista bih želeo da ga vidim, mislim da bi to bilo onako divno za kraj sezone u Evroligi, da ima prilike da odigra još koji meč, naravno onda ide... Ima još pet kola jadranski i ceo play-off, dakle ima još tu puno utakmica, tako da bi mi bilo drago da i jednog i drugog gledamo u najboljim mogućim izdanjima.
A ima jedna ta stvar oko Topića koju nisam želio mnogo da potenciram, ali sada kad se desilo ovo sa Tristanom Vukčevićem, eto, možemo malo da porazgovaramo svi zajedno i o tome. Dakle, ja sam to znao i ranije, ali sada nisam hteo mnogo da se bavim tim stvarima, zato što možda se umeđu vremenu promenilo, ali kod Tristana ste videli situaciju da maksimalno obeštećenje NBA ligi možda bude 800.000 evra ili dolara. I da će to da podale Real i Partizan i da onda ovaj obeštećenje preko toga on isplaćuje od svog ugovora. Bojim se da će obeštećenje za Nikolu Topića biti mnogo, mnogo veće, a da NBA i dalje daje 800.000. Što znači da on treba, ako je lupom sada 4 miliona, možda kaže evo ne, moje mislim primjer. Da ne, mislim da ima razlike u odnosu na položaj. Da. Ima tu razlike, ali mislim da će on morati da se odriče nečega ako se ispostavi da je opcija da ostane u Zvezdi. Ja se i dalje nadam da on želi da igra evropsku košarku, da će igrati jedno vreme, pa tek onda otići. Slavko Sekulić donira i to je donacija to, za Gandija. Gandija, ako nešto bude na PayPalu, to dobiješ jako brzo. Ovo tek dobiješ 22. sledećeg meseca, ali Slavko Sekulić kaže za drugare, za čaj i za život pčela. Haha, nadam se da se ne ljutite što vas nazivam drugarima, jer stvarno vas tako vidim, iskreno vas gotim mnogo i gledamo treće emisije Top ste. Stvarno uvek uživam. Slavko, ne da se ne ljutimo, nego ste vi svi naši drugari i vi ne možete verujete koliko je nama drago kada mi možemo da pričamo sa vama. Ne samo ovako, već kad se negde sretnemo. Da li je to javni prevoz, da li je to u saobraćaju ovako na semaforu, da li je to u apoteci, u maksiju, bilo gde, na ulici. Ali ovaj, uglavnom to češće bude na nekim košarkaškim dešavanjima, što se nekako i podrazumeva, ali to je, da kažem, jedan od lepših delova cijela ove priče, kada vidimo da vi potpuno znate nas, a mi prvi put vidimo vas, a odmah kreće konizacija. E, da, pa šta je ono bilo, vidi ovako. To je, kažem, evo, imali smo Kuzma i ja, kad smo sedeli, imali smo jednu jako interesantnu situaciju. Da, parkirao se auto, momci, samo da vas pozdravim, onako divno izgleda, dobar osjećaj. A nas dvojica nešto na trotoaru. Sedimo na ulici. Na maltene i sunčan dan je bio u subotu. Tako da, da, i to prija zaista i zato i volimo da odemo negde gde možemo donesemo neku novu priču i da neki ljudi ne samo da, kako bih rekao, da napravimo jednu dobru zajednicu, što mislim da smo napravili kroz tako sve ove podcaste. Ovo je faktički, koja je ova sezona? 21. Ovo je već četvrta sezona, a postojimo dve i po godine. Ali smo zakačili četiri godine. To smo namerno radili, to ne bi bilo, da. Tempiramo. Da. I stvarno je krenulo na jedan način, evo smo na jednom potpuno drugom mestu, ali što kaže jedan čovjek, kaže, mnogima pišem pa ne odgovaraju, a ja kažem, odgovorim i kažem, mi uvek nađemo vremena, jer mislim da nam, da treba da nam znači i mislim da je komunikacija sastavni deo ovoga, ne može u jednom smeru i koliko god nekad bilo teško odgovarati, toliko postoji neko zadovoljstvo, naročito što je publika takva kakva je, u smislu da uvijek ima nešto što ima smisla. Oni koji nemaju smisla, oni ne mogu da priđu, sve ih je manje i jednostavno ne mogu da dođu i da dele neke frustracije s nama, prosto nismo tu za njih. Luka, je li moguće da mi gubimo od one Kante Milana i nekom Partizana, tri vezana poraza, daj malo mi objasni to, je li moguće da smo toliki specijalci ove sezone? Ima do toga da zaista nam se namešta loše i Zvezdi i Partizanu. Ima do toga da je recimo Mirotić tu imao poseban motiv, da je Šabaz imao poseban motiv zato što je igrao protiv Partizana dva derbija, verujem da i njemu to znači, inače mu znači da se pokaže. Nekako se kod nekih timova preslikavaju sezone, odnosno ona prošla sezona je preslikana kao ovo. Sećate se da isto bilo Armani kao Juri neki playoff, pa onda kao Šabaz da je odlučujući koše. Isto da ne kažem za recimo Baskoniju, da su isto tako se podigli, pa da je Valencija nešto bila, pa da je pala, doduše Valencija je mnogo bolje kotirna sada nego prošle godine, a recimo i sezona Zvezde je prilično slična, u smislu promeni se trener odmah na startu, tu krene neki zalet i onda opet posljednjih nekoliko kola nisu, da kažem, takmičarski. Tako da kad pogledate neke timove, zaista recimo i Efes koji stalo nešto je na posljednjih nekoliko godina na pragu da se tu kao nađe u nekom play-offu sada tom play-inu, ali ne znam šta bih vam rekao što se tiče Partizana. Vidim da me pitate ovde šta možemo da očekamo od Ožara sutra. Doživio pad forme je nešto što od Egzuma nismo imali prošle godine. Imali smo pad forme Egzuma možda u nekom periodu kada niko to nije ni primetio mnogo i bilo je to kao da je došao sa viškom kilograma. Ja se nećem da je bilo nekih ozbiljnih problema sa Egzumom, osim ono drame oko povrede.
Ali što se tiče Dožera, zaista sam pratim tog momka, evo sad kad sam bio u dvorani, gledam ga posebno, nešto tu nije kao što je bilo. Svašta se priča, zaista koliko informacija stiže, kakvi su odnosi u Partizanu i na nivou trenera i uprave i igrača međusobno, ja se nadam da ništa to nije istina, ja se zaista i dalje nadam, sad ovde možda je 99% navijački, možda je 5% navijački, ali ja se zaista nadam da će serija sada dobrih rezultata i eventualno nekih pobjeda u play-inu i play-offu, da sve to obriše kao gumicu. Nisam veliki optimista kao što sam bio prošle godine, kada je ipak Partizan imao mnogo veću sigurnost sa nekim igračima, poput Lesora, poput Exuma, poput Pantera koji je u jednom periodu bio onako odličan. Sada ova situacija sa Ledevim ocem, ne znam ni kada će doći, da li je došao, u kakvom stanju je momak da igra. To su ipak neke, da kažem, ljudske stvari gde niko ne može da mu zameri sada ako čovjek misli da bude negde drugde. Ali, opet sa druge strane, ono što bih volao, to je, da kažem, malo bolji učinak nekih naših igrača. I ovo sa Tristanom je, da kažem, ipak neki šok za klub. Odlazi ti jedan igrač, tako, neko ti otišao. Sad nije bitno da li otišao u NBA ligu ili otišao na Mars. Ali, znaš, neko je otišao koji je bio tu, znaš, nije, ne znam. Ali eto, stvarno, vi se nećete složiti sa mnom, ne znam, zaista očekujem neke iznenađenja. Očekujem i od tog Jarama za kojeg ste vi otpisali, očekujem da Anjušić nastavi sa ovim partijama, očekujem da recimo Kaminski sada pokaže u kontinuitetu šta i kako, da Kaboklu pokaže neku emociju, da pokaže neku energiju s kojom će onako da doprinese timu. Od Pantera očekujemo da se podigne. Ja se zaista nadam da Željko to ne samo da drži pod kontrolom, nego da uz pomoć navijača Partizan može do dve pobede sada u utorak i četvrtak. Gledali smo Real, pretpostavljam ste gledali Real protiv Unikahije. Oni su i dalje u tom modu da ima mnogo praznih minuta, mnogo praznijih i mnogo duže traju nego na početku sezone. Da li je to neko tempiranje forme, da li je kod njih ručna, da li su se oni možda ispucali, videli ste i, ne znam da li se video tu kao svađu između Ebusele i Kampaca, nešto su se drali jedan na drugog na klupi, ali možda je moj Kampac rekao šta si bre radi ono Partizanu, prošle godine bio sam u Zvezdi u Beogradu, ljude tamo napadaš, ali ne cvetaju im ruže. I mislim da je mnogo teža situacija, te će mi Kuzma čak i reći, oni su prošle godine ipak bili iz drugog plana, oni su bili senke. Oni su bili godine u sedmom planu tako u onim play-off utakmicama. A mnogo ti je lakše tako kada imaš tu bazu iskustva i kvaliteta, još, a ne sada kada te svi vide kao apsolutnog favorita za 100%. I time su, oni su zaslužili taj epitet, nisu ga bez veze dobili, zaista su igrali neverovatno u dobrom delu sezone. Sada, naravno, i to može i svesno da se radi, prosto da ostiš malo kakav je poraz, da viš kako ekipa diše kada se gubi. Ne mogu da izgube prva četiri mesta, nema šanse, a potpuno je svejedno da li si prvi ili četvrti, to je definitivno tako i malo je nepravedno što se toga tiče, ali prosto tako je. Vidjet ćemo kako će reagovati, jer nisu ista ekipa s početka godine, ali opet ne treba zanemariti da oni u tim nekim, u tom ljulju, Rodriguezu i Fernandezu imaju tri igrača koji mogu da reše utakmicu i u krajnjem slučaju rešavali su upravo u tom periodu i možda je Rodriguez i najvažniji faktor za Final Four prošle godine, tako da sve je moguće, dosta su pošteđeni što se umora tiče, zamora materijala, ovim jedna onako relaksirajuća sezona. Međutim, ono što će osim utakmice Baskonija Partizan i jedne dobre forme Baskonije i jednog Howarda koji je postigao preko 100 poena u tri utakmice, što svakako nije lako u toj nekoj njihovoj, čak i uz neki neverovatan procenat šuta za 3, 10 od 14, biće sigurno motivisan. Ono u što još treba da se gleda, to je utakmica Valencija-Bayern. I najgori scenarij je da Bayern pobedi, pošto srećna okolnost je što neko mora da izgubi i neko će biti od sutra, neće obe ekipe biti identične s Partizanom, šta god se desilo, jedna prosto mora da odskoči gore, jedna eventualno da ostane ista u slučaju Partizanovog poraza. Ali najgori scenarij je da Bayern pobedi, jer Bayern ima dve pobede nad Partizanom i to je onda jedna prilično loša situacija. Nadam se da Valencija nije odustala od neke borbe, a onda to znači da će u Beograd kad budu došli doći sa i oni sa nekom utakmicom koja rešava. Tako da mnogo je kombinacija, mnogo je teških utakmica. Utakmice ekipe protiv kojih igra Partizan sve se bore za neku dobru poziciju, dakle nisu iz donjeg doma. Što predstavlja veliki problem i prosto nevjerojatno da se tako
poklopim. Znaš koliko bi bilo lakše da su to neke utakmice osim Berlinske Albe. To je jedna, ali ona nije dovoljna. Tako da ne mislim da sad igrači doživljavaju i preživljavaju ovo isto, da preživljavaju ovakav težak moment kao što je Ledej doživljava to lično, taj gubitak oca. Nije sad ekipa, ne može da trenira zbog toga, ali činjenica da Ledej neće biti tu. Činjenica je da je to jedan bitan šaf u ekipi. Činjenica je da mnogo zavisi od njega. I ono što si malo pre rekao, tu mora da iskoči neko sa mnogo iskustva. Naneli, Dožer i Kaboklo su oči su uprte u njih, jer neko prosto mora da donese tu energiju i ne samo te poene, nego da bude svuda po terenu. Koliko je to moguće, zaista ne znam. Da je neko rekao da mogu da budu u jednom momentu u sezoni baš sva četvorica u nekim problemima koje ne razumemo i Naneli, njega i Jaši možemo da razumemo, imao je povredu ramena, ali Kaboklo, Kaminski i Dožer, bez njih Partizan stvarno ne može da računa da će ostvariti tri pobede u narednih pet utakmica, to je jedino što je sigurno. Sve ostalo je kombinacija koja zavisi od mnogo toga i mnogo drugih rezultata. Pitate me ovde za Niku Sibandea. Hoćeš ti, Kuzma, da ga prokomentarišeš? Hoću, samo postav. Prvo ti. Da li znaš? Pazite, neću da komentarišem mnogo zato što nisam pratio mnogo. Ono malo na koledžu i evo sada ovo što se dešava, ali onaj ko bi mogao da ga prokomentariše, to je jedan naš nesuđeni gost koji igra u Marusiju i naš gost koji je igrao ove sezone sa njim u Marusiju pre nego što je prešao u Merkez Efendi, to je Stefan Peno. I uvek kad je tako neko koji me sagrač, to mi je bilo interesantno, Stefan Peno koji igrao protiv Luke Dončića, pa ti on kaže nešto što ne može da ti kaže bilo ko. Mi svi gledamo i vidimo neke stvari, neko manje, neko više. A ti neko govori iz jedan na jedan, pa ti neko govori kako je to izgledalo na treningu sa nekim zaista ozbiljnim glavama. Vanja kad je bio tu pa je pričao sve i svašta. Pa i Luka Mitrović, pa naravno i mnogi drugi. Vučević kad je pričao o odnosu sa Lebronom. Radmanović u odnosu sa Kobijem. To su neprocenjive stvari. Tako da, eto, ako bude prilike da nam Peno bude gost. Bili su saigrači u Marusiju na početku sezona. Ne znam šta je sa Stefanom, volio bih da je da znam šta se dešava. Ti znaš, Kuzma, šta je sa njim? Ne. Kako bre ne znaš? Ko će da znaje? Pa ne znam, nažalost. Stefane, uz tebe smo, šta god da si, gde god da si, imaš našu podršku. Luka, šta kažeš, hoće li u sredu Šaraz da odvali Barsu, motiva neće faliti, skoro izjavio da njemu i njegove porodici upravo Barsa je napravila paka u životu. Ne znam kako to funkcioniše, Kuzma će nam možda bolje reći, kada trener ima motiv. I evo recimo da je sad to lično. Jel on izađe pred igrače i kaže, momci, ajde molim vas za mene da ih razvalimo. Ne vjerujem da to ide tako. Možda da se potrudiš malo više, ali onda je glupo da sad ti kao trenerski kao nešto više potražiš, a da to inače ne radiš. Tako da ne znam kako je to motiv trenera, bi uvijek bio interesantan, kao Željko sad igra protiv Panathinaikosa, pa sad, znaš, da li će da pripremi kao nešto što inače ne bi pripremio. Vjerojatno to ne ide tako, ali možda ako imaš neke glavne igrače koji su uz tebe, kao što on Šaras ima u Fenerbahču, radio u Barceloni, sa Kalatesom, sa Hejsom Davisom, sa Šalim, pa i možda njih okupi, kaže, momci, dajte ova govna da odvalimo je. Ne verujem da je baš taj rečnik, ali možda ima neku ekipu koja kaže, ajde stvarno da damo srca. To može, to uvek, ako se to bude desilo, to izgleda, to će leti glupo. Znaš, on kao nešto leti pored klupe, pa ne radi ono isto što je radio. I mislim da neće upasti u taj problem. Mislim da će biti fokusiran i ima tu prednost koja je malo drugačija, jer zna te ljude iznutra, je li tako? Mnogo igrača zna lično da, i zna da gde. Nebitnije, da. Tako da tu može da bude neki segment da će on sad nešto drugo da radi i da će da nešto vileni pored terena. Ako on uđe u nervozu, ubacit će u nervozu i svoje igrače. Vidjeli smo kako izgleda kad on napravi nervozu. Ja mislim da je jedan veliki deo neuspeha Barcelona iz tog razloga. Pa da, niko nije nasmejan. Tako da naprotiv, on mora da na krilima ovih nekih utakmica koje je Fener odigrao, opet uz neki nevjerovatan procenat šuta, što je nekada ne treba računati s tim, ali zaista izgledaju bolje nego što su izgledali. Ne bi me čudilo da naprave oni neki veliki bum time što će startovati u donjem delu tabele, a iznenaditi tog nekoga ko je gore. Jer ako me pitaš da li u nekim takvim utakmicama Barcelona, Fener, potencijalnima mogu da se sastanu, pa da ti kažem, ili pao Fener, nisam baš ubeđen da tu može neko da bude siguran u pobede. Ambicija ispred Jasikevičiusa je velika, mislim da možda i nije očekivao da će ove godine raditi, sada kada radi,
ne želi da ponovi neke svoje greške, ako je tada startovao u svim sezonama kao jedan od glavnih konkurenata za titulu prvaka, sada nije, možda će mu biti lakše, možda je napravio bolju hemiju, ima od čega da napravi, ona ekipa Fenera je poprilično moćna, naročito u završi sezoni i vrlo će bitno biti ko je kako tempirao formu i ko će igrati sa što više zdravih igrača. Prema tome, nijanse će odlučivati o tome, a volio bih da gledamo pre svega dobru košarku, kad kažem dobru, ne 111-98, jer mislim da i jedni i drugi i u onom razigravanju će morati malo da pritegnu odbrane i neće smeti rizikuju oko nekog načina igre koji u takvim utakmicama gde nema popravnog, nije baš lepo izgubiti. I mislim da Barcelona tako generalno je igrala, pa će tako i Fener malo da svede igru na neki spori ritam da bude što sigurni. Luka, si vidio možda klip gde Lillarda pite u koje patike je nosio kada, u smislu koje patike je nosio kad je dao 70, koje patike je nosio kad je imao 6 asistencija i tako dalje, i zna sve kad nosi koje. Verujem da im je to u sklopu nekih ugovora, mislim da je to oko njih jako bitno, te patike i sve to. Verovatno je bilo i nama da igramo u NBA ligi, tako da to tamo jeste bitan faktor. Meni je bilo interesantno kad je LeBron James, sećate se možda u Bostonu, da je igrao za Cleveland, i onda je vidio onog momka sa, koji je imao neki problem, vidio ga u njegovim tim patikama koje jesu za nekog sa specijalnim potrebama, i onda je otišao i pozdravio ga. Ovaj dečko bio, ne znam kako, udušljen i kasnije mu je dao te neke sa posebnim nekim ulošcima. Mislim da se patike mnogo gledaju u NBA ligi. Vidim da mi svi pitaju kao ove nove Jokićeve patike. Ne znam šta da vam kažem, to je taj kineski proizvođač, ne znam da li se kod nas uopšte pojavljuje, gde možda se naruči, nisam ih nosio i onda nisam... Ja tačno znam koje sam patike imao, bilo je tri modela. Simod LA Gear. I dobiješ dva para. Simodi koji još? Dobiješ dva para i čuvaš ih. Simodi, koje su još bila? Koje vezi ima Simod sa LA Gear? Ne, ali u to vreme sećam da su bili ti New Balance i tako, bile su pa dobro, neke marke. Ovo su bile domaće patike, faktički. Simodi, koji su bili domaće još? Adidas imao domaće. Ali Adidas, šta je još pravi. Bilo? Simod, pa još neko, nešto što ja nisam čuo, možda je u to vreme bilo. Koje su nosile patike tada? Pa kažem ti, od domaćih mi smo imali licencu za proizvodnju Adidas. Dobro, a možda da nisu domaće da su nosile? I kako nosile... se zvale one? Kons su bile vrlo popularne, Kons. One su bile vrlo popularne, pa izašle žuto-plave su izašle, žuto ljubičaste, Dražen Petrović ili Dražen Dalipagić, nešto od ta dva. Da. I onda ko ima top tenke, ta je bio ozbiljna faca na terenu. Da. A Reebok Pump i Puma Disc. To mi nikad nije funkcionisalo, meni je usko stopalo i onda kad ga pump, ništa se ne desi. Samo... Puma Disc je dobra partija, patike ne veze s košarkom, ne znam da mislim da sad izlazi da koštuju mnogo para, ali generalno su zanimljivo, kao nemaš pertla, nego se on krc. Elem, što se tiče patika, da, nekada je to bilo potpuno drugačije, ali za mene je bilo veliko iznenađenje kada sam recimo otišao u Barcelonu na taj kamp gde je bilo nas desetak iz Srbije i onda sale nam da Đorđević i dobijemo od ovih dva para patika, kao koji broj 45, 46, oni te daju dva para novih patika, ovde će Alek, ja ne mogu ti kupe to za četiri plate. A i onda kad sam otišao na koleđ, pa te samo pitaju koje ćeš patike, i to su bile ljubičaste Jordanke, bele sa ljubičastim Johnom. To je najbolja patika koju sam ikad nosio. I mislim da je odgovorna za moje najbolje zakucavanje. I onda ja pitam posle na mesec dana, neko vidi ove se izađale, šta radim sad? Kaže, sam odiš uzmeš nove. Ne, sve ne, normalnije. Nisam navikao na taj sistem, tako da i nisam ih nikada više našao u prodaji ili tako negde. Ali su bile tako dobro savitljive i tako dobro se osjećaš u njima, kažem, kao da imaš onako s trampolina da letiš. Tako da ne znam ko se seća one priče kada sam izgubio prtlja, kada sam dolazio iz Amerike. Svi se seća. Ti se sećaš. I onda sam izgubio prtljag i onda sam uzeo pare umesto tog prtljaga, a tu su mi bile mnogo vredne stvari. Onda su me, oni kao, pa ne, pa to je po kilogramu odeće, frki, mrki, prki. Bio jedan vrlo simpatičan lik, nekada se zvao Žika, onako brka jedan na aerodromu našem, koji je to rešavao. I mislim da mi izašao u susret i sam mu rekao, brate, tamo su mi dresovi, tamo mi je sve crveni kofer moj. I oni meni daju, isplate mi, da li je bilo $900, da li je bilo $500, u svakom slučaju je bilo dobro. I naravno to sve ode, kao što i sve ode kada dođem na leto ovde, i on posle nekoliko meseci javlja i kaže, udario sam glavom u plafon kad su mi javili da je negde u Džakarti pronađen taj moj crveni kofer, samo sad moram da im vratim te pare, još moram nešto da dam. Naravno te pare nisam imao, dali su mi neki rok i nikad više te stvari nisam vidio. Tako da nemojte da trošite pare koje vam daju kada vam izgube kofere. To je naravučenije iz ove priče.
Luka nek mi Bogu pomoći u sredu kad Howard počne da ispaljuje trojke na ovu našu mrtvodnu. Glej, da ti kažem jednu stvar. Slučajno ili ne, Partizan se bori Udrio za... Udrio sam Howarda kolima. Tako je. I opet ću. Prenosio sam Baskoniju, Valenciju i Bayern za vikend. Valencija protiv Girone, Bayern protiv Gettingena i Baskonija kod kuće koja je pobedila koga beše Granada. To su timovi s kojim Partizan vodi, da kažem, veliku borbu. Sa Bayernom i sa Valencijom direktnu borbu u smislu isti broj pobjeda, a sa Baskonijom evo sada igra. Baskonija je vjerojatno van dometa sa tri pobjede više. Ali, ti timovi zaista imaju mnogo bolje rostere, da se ne lažemo. Kada pogledate sve igračke, pogledate 12 igrača. Znači 12 igrača, Valencija, Bayern i Baskonija imaju bolji 12 igrača. Verovatno su to i značajno skuplji timovi. Ja zaista verujem da Partizan tu može. Evo sada ćemo da vidimo protiv Baskonije da uradi nešto. Duše, Bayern je odmarao Luču i Baku i Opsta. U Valenciji je bilo opet nekih povreda. Davis ne igrao, Harper ne igrao, doduše on je u slabije formi. Ali video sam da se malo štede. Iako i Valencija i Baskonija vode veliku borbu da tamo uđu u play-off. Dakle, to je sve 7, 8, 9 pozicija. Dok Bayern se bori za prvo mesto sa Hemnicom. Dakle, oni tamo imaju svoje računice. Nije kao Real, imam 5 pobjeda više, 3 pobjeda više, pa sad šta bude, nema veze šta bude. Dakle, oni, vidim da u neku ruku se štede. A ovi su odmarali Davisa i Harpera, ali Davisa odmaraš. Ovdje odmaraš Lučića i Baku i Obste. I za malo izgubiš utakmicu. Partizan je odmarao Pantera i Ledej nije tu. Dakle, Partizan je imao, da kažem, svoju računicu protiv Cibone. Ali što se tiče ovih timova, nešto drugo me je tu navjelo na razmišljenje. Kada pogledamo Kuzma i da li to možemo da sada da o tome možda pričamo kao da nije slučajno. Treneri, može da se desi, ne da je Bože da se desi u slučaju Željko Bradovića. Željko Bradović, Pablo Laso, Ettore Messina, mogu da ne igraju play-in uopšte. Mogu, tako je. Govorimo o tri, verovatno najveće trenere u Evropi, uz dužno poštovanje drugih. Pritom, ako njima dodaš i Seropulosa, ako njima dodaš jednog Trinkjerija, ako dodaš, da kažem, te isto renomirane trenere u Evropi. I da i Tudis ne radi. I Tudis pritom ne radi. Ali pazi, još neko ima u ovom donjem delu, ajde, nije Mijatović, nije neko, još ima neku tu koja je, da kažem, ono stara trenerska kajla, ne znam, računam Gonzalesa i ovog Pupea. Ali, pazi, Laso, Messina i Željko su, znaš na kojim pozicijama na tabeli? 10, 12, 15, to imamo nešto da kažemo šta se tu dešava? Jel možemo s tim nešto da uradimo? Jel su oni sada možda nisu toliko na ceni, pa ne vode ove najveće klubove, ili nešto drugo? Jel ranije se podrazumelo Željko, Laso, bore se za titulu? Pričamo o nekim drugačijim vremenima. Realno pričamo o drugačijim vremenima i pričamo, kad vratit ću se na to da ne živimo u eri trenera, živimo u eri igrača. I sad kada treba se vaga se da se to lepo se upakuje, da ne bude nekih problema kojih može da bude na relaciji igrač-treneri. Videli smo da se mnogo više klubovi opredeljuju za igrače, zato što sad imaš ozbiljne stavke u analizama potpisivanja ugovora, koliko ima pratioca, da li on ima taj Instagram nalog, da li nešto priča ovde, da li priča onda, sve se to gleda. Koliko to komercijalno može da se razradi. A treneri u kojima pričaš ne pripadaju tom vremenu, uopšte ne znaju o čemu pričaš. A tako moguće da je sad kao što postoji smena generacije da je smena trenera, zašto ti to imaš u NBA ligi? Smena je načina razmišljenja, tako je. Sad možeš da nađeš... I stvarno su uspešni, dakle ovima Dzula, govorimo u Doka, govorimo o mladim trenerima koji su izašli, mlađi su od nekih svojih igrača. Ti sad imaš u Evropi, ajde da ne govorimo o Eskiviću, ali pojavljaju se neki mladi treneri, pazi Evrokup, Fatu, Alimpijević, Pera Božić i ovaj... Ali gledaj, pojednostavljena igra. I kad se pojednostavi igra, onda je lakše da vodiš, animiraš ekipu i radiš samo ono što znaš. O tome pričam. Gledamo... Je li sada drugačije u smislu da uloga trenera više nije toliko bitna i da je više taj motivacioni moment bitan? Ja bih volao da možemo da sedimo sa nekom od te stare garde, naravno uvek spomenem Darka Rusa, i da uzmemo i da analiziramo bilo koju utakmicu kad neko stane u zonu. To nema veze sa onom zonom koju smo igrali do besvesti da bi je naučili, koju su svi koji su hteli da igraju morali da uče do besvesti, dakle niko nije to posvetio 2 minuta pažnje. Sad se ona postavi da bi se malo usporila igra. Sa toliko rupa, sa toliko, pa ako neko pogodi, ako neko promaši, ali sama odbrana nije ono što je nekad bila. Nije bila je predviđena da potpuno razbije protivničku igru, sad je samo stavljaš kad neko ne zna šta će ili malo da usporiš igru kad vidiš da nekom ne ide. Nema treća opcija. I tako izgleda. Ja bih volao da izgleda drugačije, ali košarka je uniformisana.
ti ćeš koju god da skloniš grbove sa dresova i da gledaš pet igrača za koje ne znaš kako izgledaju, ti ćeš vidjeti centralni pick and roll, lopta, prodor, ide lop, svi igraju manje više isto. Retko ko pravi bilo šta drugačije. Mislim da se i akcije zovu isto. I zovu se isto da bi onaj igrač koji pređe iz kluba u klub znao o čemu se radi. Mi smo se trudili da se akcije ne zovu isto, nego da imaš akciju, da otežeš scouting i tako dalje. Prema tome, sa tim se suočavaju treneri koji, evo jedan najbolji primer čovjeka koji se prilagodio je definitivno Saša Obradović. Dakle, Saleta znam i znam koliko mu je teško neke stvari da proguta i morao da ih guta i gutao ih je tako što i sezone u sezonu shvatao da jednostavno ne može drugačije. I meni je žao što se to nije desilo u Zvezdi. Iz prostog razloga što bi onda trajao te 3-4 godine koliko je bio njegov potencijalni ugovor i sigurno bi se uspeh pojavio u kontinuitetu, pojavio bi se. Međutim, ajde ne vraćam priču, sve što je moglo da se desi, loše se desilo tada. On je dao jedan intervju i rekao da je James sada drugi igrač, što možda i jeste, ajmo da verujemo da jeste. Da je malo posvećeniji ekipi, što opet nekako mi deluje, znaš, njegova stvar raspoloženja, nikad ne znaš na čemu si, ali dajemo onako na najboljoj poziciji sada, boljoj nego ikada do sada, realno jeste. Kad misliš ti da napraviš tu adaptaciju kao sam? Ja za dve godine idem u trenerske vode. Ne, adaptaciju generalno tog prihvatanja da ipak košakom odrač, nema šanse, ti si zadar. Ma jesi lud, čoveče. Čuo sam jedno jako lepo objašnjenje onako u detalje koje se naravno podrazume u smislu, niko nam to ništa nije rekao novo, ali kada recimo poredite zakucavanja, samo zakucavanja, koji su nebitan deo bilo čega, takmičenje u zakucavanju 97. 2007. 2017. Evo sad ovo poslednje. Koliko se to podiglo na viši nivo. Jeste bilo nekih bizarnih donja svećica, čupanja mrežica, nekih oblačenja plaštova, maski, gde su igrači hteli malo da skrenu pažnju na sebe, ali ako govorimo o težini zakucavanja, kada je Zedje Ryder provukao loptu kroz noge, to je bila senzacija. Pa onda to uradio i Kobe i pobedio na takmičenju zakucavanju. Danas ljudi provlače loptu kroz noge prilikom zakucavanja u igri. Dakle, to je sada zakucavanje iz igre. Vetrenjačka je zakucavanje iz igre. Kada je to radio Dominic Wilkins, to je bilo nešto spektakularno i Kenny Skywalker. Meni je jedan od omiljenih zakucavača, legendarni Kenny Skywalker. Ali mislim da, to je sada glup primer, ali mislim da i košarka otišla u tom pravcu da se zaista igra mnogo brže i mnogo drugačije u smislu ti sad imaš igrače poput Wembanjame, Sara koji dolazi, Holmgrena, Zajana Williamsona, koji zaista su fizički nenormalni. Za ono vreme potpuno tipično. Imaš Zajana Williamsona koji 150 kila diže i zakucava sa ovog. Imaš Wembanjamu koji je visok preko 220, ima dobar šut i ne možeš mu ništa. Zaista nije za očekivati njega da on sad primi loptu na centru, na niskom postoju i da onda zida. Kao što nije recimo za ovog Holmgrena koji imaju, svi sad imaju šut. Imaš Stefa Karija koji je usavršio taj šut, ne možeš da ga braniš. Jel misliš da je to jedan od razloga zašto se igra samo na napad i zašto odbrana više nije toliko bitna, zato što ljudi su jednostavno takvi da u napadu mogu da urade stvari koje ranije nisu mogli. Ranije ti je bila potrebna akcija da ti dođeš do nekog koša lakog, sada da spustiš loptu nekom Jokiću ili nekom drugom koji, kažem, nije fizički toliko dominantan, ali glavom jeste. I onda čuo sam čoveka koji je lepo to ispričao, bivši NBA igrač, nije neki aktorni, kaže, ranije se, da kažem, košarka komplikovala zato što ti kada možeš na taj način nekoga da zezneš, znači igraš da ga nadmudriš. Sada nema nadmudrivanja kada imaš čovjeka koji može to da reši u dva driblinga. Pa, znači, dobija se na fizikalijama. Drugačije, fizički izgleda, ne kažem da se dobija na fizikalijama. Ne, dobija, igra se ubrzala zahvaljujući njihovim fizikalijama, ne može se ubrzati ako su svi spori. Dakle, fizikalije uzimaju primat. Zašto bi sad tu došao neki trener koji će da objašnjava osnovne gde stojiš, kako stojiš, kada on čovjek to može da pređe? Ali on gubi time jer ne postoji ta edukacija, ne postoji to, možda mu i ne treba, možda mu sad ne treba. Ali ajmo da prebacimo na fudbal, pošto i fudbal napreduje. Ja kad pogledam snimke Zidana, ja se pitam je li ima neki igrač danas koji tako drži loptu? Ili više ne postoji? Sumnjam da su manje talentovani, sumnjam da manje rade sa loptom. Šta je posredi? Način na koji, na primjer, vaspitavaju decu u futbolu. Evo, to sad gledaš neki futbol do 10 godina, igraju tika tako. Kako primi loptu, oni kažu pas, i to sad ide pa, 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 pa. I oni stvarno tako to izgleda. I on sebe već projektuje na neki prvi tim koji će tako igrati. Ali kreativnost njegova ne može da se razvije.
On nikad nema loptu u posjedu i ne može napravi fintu da ti kažeš, wow, šta ovaj radi. Jednostavno se izgubilo. I postaje da futbaleri pričaju o tome da je u premiershipu bilo jako teško igrati. Pogledaj koji su igrači otpadali iz premiershipa. Sada, fizikalije, da pretrčiš najviše kilometara i to je već ulaznica da možeš da igraš tamo. Ne moraš da budeš ni spretan, nešto pretjerano sa loptom, niti bilo šta, da imaš bilo šta ekstra, pa kažeš u ovog pamtimo do kraja života. Jednostavno, veliki broj igrača koji imaju atletske sposobnosti. I to je došlo i u košarku. Ali ne pričamo ni da li je dobro, ni da li nije. Ne možemo, to je kao kad bi poredili košarku od 30-ih, iz 60-ih i uporedili sa 90-im. Potpuno identično. Samo kažem da je drugačije i da se tu ljudi koji ovo sada gledaju doživljavaju kao i mi 90-te, jel tako? To gledaš, to je realno. Tu vidiš nešto novo. A imaš ogroman broj trenera koji pripadaju nekom drugom vremenu. I polako se oni čiste. Polako se pojavljuju Mumbru, kako se zove što je otišao iz Baskonije, polako se pojavljuju ti... Penjeroje. Tako je, Penjeroje. Polako se pojavljuju ti ljudi kojima će biti lakše da vode. Mnogo lakše nego Željku i bilo kome, jer Željko je pojedine konferencije za štampu, ja mislim da su vrlo iskrene. Kad kaže, ja stvarno ne znam šta se desilo. I meni je dovoljno blisko da razumem šta hoće da kaže. Ne da nekoga uvredi ili nešto, nego jednostavno pričaš nešto, a drugo se dešava na terenu. A prosto možda nemaju, imaju to nešto čime misle da mogu da nadomeste to neko znanje. Ja sam ti milion puta rekao, vjerojatno sam probio i onako i gledaocima, to je slušaocima, sporost je vrlina. Sećaš da sam to rekao bar milion puta. Uglavnom za Davidovca. Ali stvarno, znaš, nije sve u toj brzini. I opet si imao neke neverovatne majstore koji nisu imali fizikali, nego kliker. Bodiroga, koju fizikali imao Bodiroga? Takva se košarka igrala. Ali si morao koristiš glavu. I on je jedan od retkih koji u ono vreme rekao, ne NBA, ne, zašto to nije moja igra? Već tada je to bila drugačija. Sada, pogledaj samo profil igrača koji odlazi u NBA iz Evrope, svako koji ima preko 2 metra. Svako. Svako, jer su dovoljno obučeni, igraju sa starijima, ne krljaju se sa svojim koleđ vršnjacima i jednostavno zaista se bojim da će broj NBA igrača, ne broj NBA igrača, broj američkih igrača u Euroligi rasti sledeće godine. Teško da ima priliv iz Evrope. Evropa je osakaćena time što sada i koleđi plaćaju ozbiljan novac i vidjet ćemo koje će to zvezde evropske košarke biti u okvilu Euroligije kad izumru ovi od 34 godine i kažu jednog dana 34 pa najviše do 38 i kažu mi prestajemo. Kad bi svi rekli istog dana da prestajemo, da smo morali, to bi ostao deficit od 25 fenomenalnih igrača koje nema ko da nadomesti. Ali ajde samo kratko, recimo kada su bili Žeravica, profesor Nikolić i ta generacija, pa kada su oni prebacivali svoje znanje na mlađe, ajde da kažemo da je u toj generaciji Željko Bradović i Darko Ruso i Muta Nikolić, ti ljudi s kojima si radio i koje poznaš i koji se... Je li to ta filozofija koja je prenesena samo na mlađu generaciju da je on preuzme i da je eventualno malo... Da se modifikuje, naravno. Ali sad je ova razlika između tih trenera, te generacije tako, i ovih mojih potpuno drugačije. Tako, kao i sve što je razlika, znaš, ti za dve godine proleti nešto što nije bilo u 15, a da ne govorimo u nekom periodu ranije. Tako da, sve su to bile dobre ideje, vidiš na primer, profesor je gajio defanzivnu košarku i meni se to strašno dopalo. Ali ja ne mogu da kažem da recimo košarka Žeravicina nije bila avangardna. Što se igra danas? Kao i Novosela, recimo. Tako je, da. On i Novosel prvi koji je u Ciboni pravio šta je pravio sa šuterima. Dakle, seti se Zvezde i pomisliš samo iz 80-ih i kažeš, ko ovde nije mogao da koš za 3 poena? Pa svi su davali. Apsolutno svi. Jedini je Bogosavlje bio taj koji šutira duge dvojke i Mićko Milićević. Ali došao onaj Petović, koji je pogađao trojke. Trta pokojni. Mogu ja da te unakazi. Karadžić, Nikolić, Radović. Radović je možda tu imao najlošiji šut, ali bez obrazluk jedan, pa da, i davo. Da, su bili vizionari i videli u kompraciju. I ovo je pobedilo. I jedan dobar period je bilo, pa ne zaboravi da ima jedna čuvena utakmica koju možete potražiti rezultat, ali ne možete potražiti tok. Mada, pogledajte, susret Bože Maljkovića kao ultra defanzivnog, u napadu sme samo Raj da šutne i Real, 86-48 je pobedio Real, jer su čekali da Raj, puštali su 30 sekundi da dođe se do te pozicije kada oni stisnu odbranu. Igraju faktički odbranu u posljednjih 5 sekundi, jer ovi nikad nisu prekidali akciju. Tako da bilo je tu svega i svačega,
košarka se odišla u drugom smeru, mnogo manje defanzive, mnogo manje mogućnosti u toj brzini za neku taktiku. Mi smo se šalili sa ono dva čovek, tri zona, to je sad, i ne, ti ne možda postojiš to da se primeti uopšte. Prosto ne znam kako bi znao. Ili zonski presing koji je Dule Vjošić fenomeno radio. Toliko sad brzi igrači da prosto postoje rešenja koje odudaraju od košarkaške. Jeste, jednostavno te neko pretrči. Tako da, nažalost... Da, ti protiv igrači kao što su Howard, tu odbrane nisu bitan faktor. Da, on digne sa... Hoće da šutne on, svoje, tako, Mike James. Tako, to su najbolji igrači, evo ligi, hteli mi to da priznamo ili ne. Sve stoji. Najbolji strelci. Sve stoji, ali vidi, sad zadiremo u nešto što ne možemo pričati o kvalitetu, nego ja kažem Howard nije dobar igrač, James nije, niti sam to ikad rekao. Meni se oni ne sviđaju, ne sviđa mi se James zbog svojeg nekog fizički, stava. Fizički, mislim. Ne fizički, nego zbog nekog malo onako odnosa prema svemu tome. Ali sad je samo stvar onoga šta voliš. Ja i dalje kad pogledam način na koji je Jordan uništavao svoje protivnike, prosto ne postoji nijedan ko igra danas tako, jer se sve svelo na 3 poena. Pa ako ćeš da uzmeš nekoga ko ubija košarkaški, ko ubija koševima, to su sigurno Warriorsi u jednom periodu, jel tako, ko ne možeš apsolutno ništa. A onda neko pokuša preslika i to izgleda poprilično loše. Evo je posvetio mnogo vremena i truda tome i sve se svelo na šut za 3 poena. I tu košarka gubi. Tu košarka gubi. Ali šta da zameriš Golden State Warriorsima koji imaju dva, od možda ništa. Pet najboljih šutera svih vremena. Ne zameram apsolutno ništa. I oni štiri po obojica po 10 plus trojke. A da li, ne zameram apsolutno ništa, osim što i Bird je mogao šutne 20 puta trojku. Bio je potpuno drugačiji, sporiji, možda i s boljim šutama, ali on imao sporiji izbačaj i sporije sve. A Miš nije mogao. Pa verovatno je mogao, ali... Zamisli nekim čudom, prebaciš nekog trenera iz 2024. i kažeš, on se pojavi na klupi i kaže, ej, samo, ovo je budućnost, samo ti šutiraj. Mislim da bi on mogao šutnuti 40 puta za 3 uz neverovatan procenat. Nego je prosto igra bila drugačija. Igra. Gledaocima je bilo drugačije. Sećaš se da su bre 15 godina uvikali defense. Ja ne znam da li dalje pevaju to defense. Kad se odigra utakmica... Pevaju u defense u Francuskoj. Da, pevaju u Francuskoj i pevaju u Detroitu koji ne može da koš. Pa verovatno tamo, znaš, kao ajde vičemo defense. možda će biti da su igrali dobru odbranu. Tako da promenilo se dosta, da li je lepše, da li je ružnije, ocene ljudi sami, virtuoza u fudbalu, onakvi kakvi su bili, ti kad pogledaš brzinu Ronalda, zube, to je nestvarno što je on radio s loptom. Jeste, zube je stvarno bio. A to je, ima ona fantastična izjava pokojnog Siniše Mihajlovića, kaže, kad su ga pitali, kakav je bio Ronaldo? Ronaldo? Pa kaže, Ronaldo krene u napad, a nestaje ja sami u odbrani. Samo nas je dvojica. Tako da, sve se promenilo, ajde da ostavimo ono utiske kome je šta lepše. Mi, da, naravno, koji pripadamo tom periodu, pričamo o tome, oni tamo pre nas pričaju o tome i tako dalje, i sve je to potpuno normalno, ali da se promenilo jeste, jer imate onaj dijagram odakle su se uzimali šutevi 2000. ili pre, odakle su uzimali šutevi 2020. i to dovoljno govori o promeni stila igre i svega. Na sve to, ako ste ispratili tu vest, NBA malo sada priča o koriguvanju pravila, što god to značilo, znači da im nešto smeta. Dobro, ono što jeste ideja, to je da se malo više defanzivno puštaju neke stvari, da nema više onoga na svaki kontakt pa se neko baci pa izbati, da odbrana bude čvršća, to im je cilj. Ne znam, da li si ispratio? Jesam, ali ja se bojim da se to nikad nije desilo. Ne, ali desi se sada, oni planiraju... Čime pravili? Da. Čekaj, on će padnu, neće ga udar, a on neće svirati. Neće svirati pa neke samo stvari. Samo će biti veća nervoza. Veća nervoza, ono što rade Harden, što rade Paul, što rade neki igrači, više neće prolaziti. Ajde, pa će Bože. Samim tim oni to manje da rade. Biće čušće odbrane. Daj Bože, pa ja vidim. Dakle, kontakti će biti malo... Svako ko pogleda košarku 90-ih, vidjet će, nešto smo mi igrali, pa smo igrali bolje. Nego je tako bilo koncepcija. Znači, ako si sad spomenuo trenere koji su bili glavni u svojim ekipama, pa prosto morao si to da radiš. Moralo je da bude čvršća odbrana, moralo je da bude drugačije suđenje, moralo je sve. Ali danas sam pogledao jedan fantastičan moment i onda se sve se to nekako prođe mi kroz glavu svašta. Gledao sam na sportskim sećanjima kako je Duncan dobio dve tehničke greške od izvesnog sudije Crawforda, koji mu je usput rekao i da će da ga prebije. To ne znam, za prebijanje ne znam. Da, i to mu je dobacio da je suspendovan na godinu dana, zbog toga je suspendovan. Viš, udala su ono kad ovaj ništa nije rekao, kad je bio na klupi pa se smeo. Da, izašao je čitav tekst da je ovaj morao na anger management ono, da reguliše bes i da je prihvatio svoju krivicu i da mu se život promenio i da mu nikad nije jasno šta mu je bilo, ali mu je rekao, dobacio, kaže, ovaj, hoćeš da bijemo ti, ovaj čovjek s kamenjem gledao što se smeo. Dakle, bilo je ti... Malo je aplaudirao, malo je onako...
aplaudiraju i gledaju čoveka, on je aplaudirao, pa imaš pravo da radiš, možda si polude u tom. Kuzma prati NBA, ali da, samo ono ali što samo je... do 99. Nemojte da preterujete. I samo ono što njemu ide u korist. Dodaš je bilo 2007, je li tako? E sad. Ako se ja dobro, kao ako se ja dobro sećam, danas sam pročitao. Luka, bili su neki mladi treneri na treningu Partizana, ne znam, mislim da su nešto vezani za Euroligu. I oni ga pitali za neke akcije, oni me crtao na tabli. Eto koliko je Željko veliki. Vidi, ajde ne ulazimo možda previše u tu priču, ali jednostavno siguran sam da neće odstupiti od svog nekog, od svoje neke košarkaške filozofije igrači, ono treneri poput Željka, Ivanovića i Obradovića. Ali Ivanović i Obradović su napravili te neke korekcije i Željko sigurno, ali sa Panterom pre svega i sa Avramovićem i sa tom nekom brzinom da letiš kao muva bez glave. Ali kad vidite recimo Ivanović da vodi Howarda, kad vidite da Obradović vodi Jamesa, govorimo o strogim trenerima koje su onako da je staro kova, iako Bradović nije naravno toliko matro, ali je ista filozofija. Potrebna je jednostavna adaptacija i to je to. Luka Efes vodi razgovore sa Paskvalom za iduću sezonu, očigledno idu u veliki remont ekipe. Jeste, ali vidi, ne znam da li planiraju da se odreknu ovog Mijatovića koji je 15 godina čekao svoje mesto da bude prvi trener i radi dobar posao. Na stranu to što su izgubili sada protiv Asvela, ali unio nešto novo. Efes igra kao ekipa, kao play-off ekipa od kada je on preuzeo i vezali su neke pobede, igrali finale kupa, dobili neke meče u domaćem prvenstvu, dakle imali su bolji kontinuitet i imali su bolju seriju nego što je to bio slučaj sa Džanom ranije ove sezone. Ali vidjet ćemo. Panata dovodi Tavaresa, dobro, to su neke stvari koje ne možemo, vidjeli smo da kao Tavares ide sigurno u Dubaj, pa ne znam. Idemo dalje. Ja ne znam, ovde pitaju kako ćemo da zakrpimo Zeka u mesto, ali sigurno da Zek ne igra. Zek neće doći, tako? Tako napisaš, da. Da. Luka Kuzma, koliko mislite da može da utiče na Real to što smo, što im je četvrto uzastopno gostovanje? Jeste imali Kuzma ta gostovanja tako po četiri, pa ne. Se izmarite malo, ne? Domaći gost, da. Nekako nisi imao dva gostovanja. Može, ali vidi... oni su dovoljno lufta imaju da mogu da se zaista kontrolišu šta se dešava. Malo je utakmica da bi se poremetio njihovo jedno od četiri mesta. Da li im je stalo da uđu prvi? Može da bude, može i da ne bude. Treba biti pragmatičan. Ako treba da se odmore igrači, treba ih odmoriti. Dobro stoje i na jednom i na drugom frontu, tako da od njih nešto pretjerano ne brinem. Volao bih, naravno, kao i uvek što volim, da sve ekipe u završnicu uđu sa što većim fondom igrača, da nema povređenih, to je onda prava košarka, onda gledamo najbolje timove. Desilo se u prošlosti da je bilo timova koji su bili osakaćeni, izgubili tu neku prednost, dešava se, naravno ne može to da se izbegne, ali kažem, za neku lepotu košarke i nečega što su ulagali u prilično napornim sezonama, volao bi da vidimo sve onako kako treba. I mislim da će biti vrlo interesantno i deluje mi, malo je iznenađenja bilo. Uglavnom je Fener sa Željkom pravio te promene rasporeda kada pobedi kao peti, pobedi četvrtog, pošto je tu ipak i mala razlika u nekom kvalitetu. Ali ovde me ne bi čudilo da se desi makar dve promene. Makar dva tima da izgube neku svoju bolju poziciju, vidjet ćemo šta će biti, ali to mi je neki osjećaj da može bude vrlo interesantno u samom play-offu. Ljudi, ajde prođemo samo, pošto vidim da i ovdje vi pitate šta ćemo, kako ćemo, dakle, ajde prođemo samo ABA ligu, pa da onda najavimo Partizan sutra i najavit ćemo malo naravno i Zvezdu za sredu, pošto tada nećemo raditi. Prelazimo sada na ove stvari od vikenda i kažem, brzo ćemo da prođemo mečeve ABA lige i prelazimo na Euroligu, što je pretpostavljeno svima i najinteresantnije, odnosno taj meč koji Partizan igra sutra protiv Baskonije. Monar i Vukea, 86-84, vratio se Đoko, dobio velike ovacije i verovatno njemu čast Monar dobio taj meč. Biće jako interesantno na dnu tabela, odnosno u toj borbi za opstanak. Zadar Cedevita, 88-65, Kuzma, te čudi poraz Cedevita Olimpije od 23 poena razlike u Zadru? Ne. Ako sećaš da smo pričali da li su favoriti, rekli smo da nisu. Budućnost Borac 100-79. Ne znam koliko ste gledali budućnost stvarno igra dobro. Dakle, budućnost sada, kada više nemaju tu muku da igraju Eurocup, što očigledno nekima nije ležalo, a kada su namestili tim i trener novi koji je došao i sve, kada su se, da kažem, onako kockice slagale, to je bilo baš kad su imali najpotrebnije pobede u Eurocupu i neki su zaista mečevi gubili protiv Arisa i sličnih
u nekim suludim završnicama, ali Kuzma budućnost igra jako dobro. Budućnost ne može da se poredi sa onom budućnosti prošle godine u ovo vreme, jer oni sad zaista jesu ozbiljen problem Partizanu i Zvezdi. Partizanu posebno. Partizanu posebno, ostala je ta utakmica. U najavi, ako budu igrali protiv njih i jednima i drugima. A Partizanu će to da bude u viru ovih svih dešavanja. To je ono što je najveći problem, tako je. Da. To su sad sve utakmice koje nema važnije ili manje važna. Budućnost tom, evo kažem, mora da iskoristi, ništa ne mora. Pokušat će da iskoristi, jer im je to jedino preostalo u sezoni. Izgubili su kup, što je veliki šok. Zamisli da oni sada ne urade ni to nešto što se od njih očekuje. A trenutno, sticajem okolnosti koje nismo mogli da predvidimo na početku sezone, poprilično dobro stoje. I tu utakmicu dočekuju možda i u najboljem mogućem momentu, jer to je za 4 kola, ja mislim, s obzirom da ima 5, ja mislim da je to pretposlednje kolo, a Partizan do tada može zaista da napravi jedno i drugo, može da u ove dve utakmice triumfuje i da obezbedi to 10. mesto. Zamisli sad u tom nekom naboju gde ti sad juriš te utakmice, dolazi još jedna teža utakmica, da si pomislio taman ćeš da malo odmoriš, a ono dolazi utakmica koja te stvarno, mislim da bi to bilo i najveće iznenađenje u ovoj sezoni, da Partizan startuje sa treće pozicije. Jedna utakmica je u pitanju, videli smo budućnost da ne reaguje dobro na jednu utakmicu, doduše u onom sastavu u kojem pričamo, sad to izgleda kudi kamo bolje i bogami napravili su jednu seriju u kojem daje za pravo da veruju da mogu do druge pozicije, čime bi oni imali prednost domaćeg terena. Sad me već ono interesuje da li ćete Vita biti četvrta ili peta, pošto kako igraju, evo Zadar je taj koji ih je prešišao i bogami mislim da bi to bila jedna fantastična sezona i za Zadar, i sad kad su tu već žele da pokušaju i dalje, biće vrlo interesantno. Evo ga Split koji se ubacio između Igoke i Kojano Beš, Igoke i Studentski centar, je li tako? I Split je tu, tako da stvarno koliko god smo imali nekih zamerki za samu ABA ligu, deluje poprilično interesantno, s obzirom da je i Mornar u poslednjoj utakmici uspeo da pobegne sa dna, pa je Krka ta koja je poslednja, ali opet vraćamo se na ono o čemu smo pričali na početku, da li će biti proširivanja i kako to sve izgleda, malo tu borbu za opstanak dovodi u manje važnu ukoliko dođe do proširenja. Ukoliko ne, bit će interesantno da imamo ko koga menja i ko će s kim baraži i kako će to sve da izgleda. Ne znam, ta pravila, ona su se menjala toliko često da ne znam kakva su ove godine. Partizan je pobedio FMP 88-57, rekao bih očekivana pobeda bez Pantera koji je odlukom trenera bio van tima i naravno bez Ledeja koji je u celoj ovoj, da kažem, privatnoj vrlo teškoj situaciji. Ali Željko je koristio sve igrače, svi su imali, da kažem, pristojnu minutažu. Igrači koji bi trebalo sutra i u četvrtak da budu u prvom planu su onako prilično su se štedili u smislu što se tiče prostora na parketu, tako je Avramović odigrao 7 minuta, Kaminski odigrao 7 minuta, Naneli odigrao 12 minuta. Tri kola je ostalo, još tri kola je ostalo. Da, ne znam što kad si rekao 5, ne znam što ti bih. Desi jedan otišao na 5. 5 je ostalo u Euroligi, da. Da. Tri kola, tako je. Hvala Nino. Tako da očekujem iskreno da ovi igrači koji su, da kažem, malo se iskulili protiv Cibone, da budu jako bitni protiv Baskonje. Doćemo do meča protiv Baskonje. Što se tiče FNP-a, to je zaista potpuno drugačiji tim, sa potpuno drugačijom koncepcijom, drugačijim trenerom, odnosno ono što je bilo na početku sezone. Nije Partizan neka mera da sad FNP pokaže ne znam šta u areni, znamo koliko je Partizan bio ubedljiv u onom prvom meču u Železniku, ali kada pogledate da su sada Kuzmić, Novak i ti neki novi stranci jako bitni. To da, kažem, sezona je krenula bez Novaka, bez Kuzmića, bez Rebeca, bez Stojanovića, znaš, svi su sad tu, nije to lako. Amerikanci da, sad, isto da, neki. Nije to sad lako, kažeš, aj sad vi ste tu pa igrajte, naravno da tu, ali jeste čudno što je FMP imao zaista dobru prošlu sezonu, jedan fantastičan start koji ih je držao u samom vrhu do kraja regularnog dela, nešto nije pošlo kako treba u ovoj sezoni, jesu se promenili igrači, ali Stefanović je osetio da ne treba se zadržava više tu u smislu neke odgovornosti, nije nešto išlo. Mislim da je uradio poštenu stvar u smislu nisam mogu više da pomognem ekipi. Došao je Nikitović, pa je onda je bilo bljeska, neke dve utakmice su se je Železnik pobedio. Mislim da realno po nekom sastavu i ambicijama nisu tu gde ne bi trebalo da budu tu gde jesu, ali i sam kažeš, ovo su sve igrači koji su dolazili unazad 3 meseca.
Mega je pobedila, pričamo naravno sad o Partizanu i Baskoni, samo da završimo u ABA ligu. Mega, studentski centar 88-79, pobjeda Mege, kao i što je pobjeda bila Splita protiv Krke na strani, 80-76, to je meč od danas, i Cibona Zvezda 59-82, drugačiji meč od onoga koji smo Kuzma i ja pratili u Beočinu prošle godine, da, kada je Zvezda tamo poražena, potpuno drugačiji timovi, jedan i drugi, ali ono što su potencirali mediji, to su, da kažem, te dobre partije Smarta i Nedovića, koji jesu dobili priliku sada da se istaknu među tim svim povređenim igračima. Jel to u slučaju jednog i drugog treba da raduje navijače Zvezde, da je to možda sada taj neki tandem od koga očekuješ dosta spolja? Pa ako me za Smarta i raduje, jer on je čovjek koji njemu ne znači ništa, da li je Cibona ili Efes. Znači, nije on sad neko ko tu baš pravi, i mislim da sa takvim pristupom i ulazi u igru, onda mi je za Nedovića mnogo važnije da ta utakmica bude u okviru Euroligi i da on uzme i da izdominira, i onda svi kažemo, ok, to se od njega očekuje. Da dominiraš protiv Cibone, ne ni podaštavam i ne mislim da je lako, i ne mislim da u bilo kojoj sezoni, u bilo kakvoj sezoni može odigraš neku utakmicu i da budeš dominantan, ali šta god Nedović uradio do kraja, osim ako ne promeni svoju igru za 100%, ostaće jedan utisak da nismo videli od njega sve ono što može. Čak na ovoj utakmici opet neki fenomenalni prodori, toliko dobrih rešenja, ali zašto to traje samo jednu utakmicu, pa onda tri ništa, to verovatno nikome nije jasno, a verovatno ni samom Nedoviću. Kažem, ostalo je dovoljno vremena, dolazi play-off u kojem bi zaista bilo krajnje vreme da pokaže to nešto, ako posjeduje. Ako ne, bit će ovo dve sezone u kojima se Nedović čeka, to je već malo. Malo mnogo. Malo mnogo, da. Ili ga više ne čekati, ili više ništa ne očekivati. Biće interesantno u ovim prostranim kolima ABA lige, pre svega ta borba budućnosti Partizana za drugo mesto, ali i borba za play-off i borba za opstanak, tako da biće zanimljivo, nema šta. Mi ćemo sada preći na Euroligu, kasnije ćemo naravno da pričamo i o ostalim mečima, ali u centru pažnje ovo što će Partizan odigrati protiv Baskonije sutra uveče. Dakle, Partizan igra protiv Baskonije u 20:30 i to je posljednji meč koji će se igrati sutra, prvog dana ovog kola. Nešto ranije igraju Efes Olympiakos, Žalgiris Virtus, Alba Real, Maccabi Asvel. Partizan prati i ostale utakmice, što se meni ne sviđa kad moraš da gledaš i šta ostali rade, ali će ipak za Partizan biti bitnije ono što se dešava u sredu, kada recimo direktno okršaj imaju Valencia i Bayern, tako da je jedan od tih timova, sigurno će jedan tim doći do pobjede, jedan izgubiti. Govorimo o timovima koji kao da i Partizan imaju 13 pobjeda. E sad, Kuzma, Partizan Baskonija dobro poznati, da kažem, rivali, dobro poznati treneri koji se jako dobro poznaju, ali postoji jedna činjenica, a to je da Duško Ivanović ove sezone posle odlaska iz Zvezde, protiv Zvezde, Partizan ima 3-0. Dakle, on je dobio dva put Zvezdu i dobio jednom tamo Partizan sa onim poenima Monekija u završnici. Mi stalno potenciramo taj faktor Howarda kao nekoga ko će ne znam šta da uradi, koji ima nevjerojatan šut i koji može da povredi Zvezdu, kao što je Zvezdu ovde natrpa u Beogradu. Ali ajde da sada stavimo njega na stranu i da kažemo da će Aleksa verovatno da bude zadužen za njega i da će defanzivno da ga neko juri. Ja sam recimo video situaciju sa njim. Kod njega sam video situaciju sada kada je Baskoni igrala protiv Granade. Video sam da Martinez, izvesni, fenomenalni defanzivac, ga je pratio ne flaster, nego igrao po cenu provokacije i svega, znači on njega prati, ne interesuje ga ništa drugo. Jel misliš da je to rešenje za igrače tog tipa opet kada su u formi? Opet je dao mnogo pojene, ali tako? Jeste, ali to je već bilo, to je bio period kada nije dao. On je dao 6 trojki, pa ga je onda ovaj jurio, pa je bila frka, čak mu je ovaj pružio ruku kad su nešto sudarili, da mislim da je poštovao tako nekog, ali da li kod tih igrača to izaziva još veću želju da pa može da izaziva veću želju, ali nije, mi moramo da konstatujemo da Howard nije u tim brojevima i tim procentima celu sezonu, jer da jeste ne bi oni imali, ne bi bili osmi na tabeli ali u Španiji. Ali kada pogledamo Euroligu, kada pogledamo protiv Barcelone u domaćem prvenstvu 37, sada 37, tako je, tri utakmice, tako je, tri utakmice preko 100 poena, da. Tako je. I to jeste činjenica, ali stanje na tabeli i položaj Baskoni i u domaćem prvenstvu Euroligi govori da su ranjivi, je li tako? Dakle, nije to ekipa. Međutim, mi kad pričamo o Baskoni, još pričamo samo o Howardu. Imaš sad tog jednog Sederkerskisa koji je potpisao na X godina. Mislim, ne znam, isto samo pouzdanje u igri,
da jednostavno možeš da igraš. Ne, pazi, Baskonija u njega gunula sve što 2013. Tako je, tako je. Sve su da na njega, goći, čekali ga, dočekali ga, oni sa kapitenom, jel ti novi ugovor i to je to. Imaju ozbiljno dobru ekipu, koja, mnogi su predviđali, sećaš se koja je sprdačina bila kada je Jovanović prelazio, kako će dvojica odmah da uzmu ispisnici i tako dalje, međutim sve je to leglo i čak možda su i neke utakmice izgubili baš onako čudno. Čudno izgubili, neočekivano. Ivanović nema taj sad osjećaj, dolazi u Beograd i sad tu treba nešto posebno, nego jednostavno za njega utakmica kao i sve druge, naravno probaće zbog svog plasmana i zbog svog mesta i zbog vere da on u ovih pet kola može dokle. Oni sad imaju 16. Pa ko je sledeći? 17, je li tako? Pa znači vrlo bitna utakmica za Baskoniju da bi pokušali da naprave da nešto. Jer to četvrto mesto mnogo znači. Mnogo znači, ne samo puna hala. Pazi, ne mogu ni do četvrtog mesta. Oni trenutno imaju 16-13. Pa da, mislim, pitam, mogu. Ovi na četvrtom mestu imaju, a ima ih mnogo, imaju dve pobjede više. Pa dobro, ali to je pet, vidi, nijedan trener neće reći evo nam nije potrebno. Naravno. Znači oni dok pokušaju, dok matematički mogu to da stignu, jer ti ne znaš kako će se stvari odvijati, on želi tu pobedu, ima dovoljno dobru ekipu, dovoljno motivisanu, svi oni vole i to su iskazali, pa čak i taj Moneke u onim njegovim prilično neobičnim ispadima, da voli da igra u takvoj atmosferi i mislim da će im imponovati sve to što se dešava. Da li će se prepasti? Neće. To verujem da neće. A da li postoji verovatnoća da neko igra flaster na Howard i da ga malo eliminiše, opet ostaje veliki broj igrača, treba bude mnogo kompaktnija odbrana. Ko misliš da je flaster, ako je flaster na Howardu? Da li je to Jaramaz koji je Trifa Jaramaz, ovo... Trifa Jaramaz potpuno. A Avram? Sad je on vrlo bitan u napadu. Napad, pa zato i govorim. Jel možeš da žrtvuješ Avramovićev napad, Aleksin napad? Ne smeš. Na ovome svemu što se dešava i u nedostatku Ledeja, mora neko da iskoči. Ali videli smo, Avramović je dao 27 poena, on nije mogao da odigra koš getarsku bolju utakmicu. Ali znamo šta je on u stanju da uradi. Da li je u stanju, recimo, ja ne znam da li Jaramaz, posebno Trifa, da li oni mogu tebi još na polovini da je takav pritisak da ti izbiju loptu Avramak sve u... na prvom dodavanju sve. Ali Avramak uđe u dva faula, on je u problemu mentalnom, psihološkom, on neće moći igra napad konforno, on ne može da igra odbranu više na taj način. Dakle, tu mora da se menja. Žrtvovao bi ovu dvojicu iz prostog razloga što ovaj ima i više iskustva i u boljoj formi je i ponitku. Dakle, sva trojica ako treba na Howarda, juri tamo do besvesti i probaj sve što možeš. Ali vidiš, samo u svemu tome, eto ti znaš da taj Abrines, jel tako, koji izlazi iz bloka u prethodnoj utakmici, svi znaju šta će da se desi iz te kretnje, on ostane toliko sam. To ne sme da se desi. Dakle, fokus igrača mora da bude... Znaš, ne da se okreneš kao pa dobro, pobego mi jedno. Ma pusti to jedno, da. Znaš, ulaziš u problem, on ulazi u sigurnost i ništa ne valja. I nadam se da će Howard biti sveden na neku normalnu meru, jer ovo što radi zaista 10-14 trojke u posljednjoj utakmici, verujem da će tako krenuti i protiv Partizana i verujem da će svaki slobodan onaj prostor pokušavati da iskoristi. Partizan je prošle ove godine odigrao prilično sličnu utakmicu u Vitoriji. Da. Dakle, protiv Baskonije, u smislu da sećate se da je tamo isto bilo na jednu loptu, Howard dao onu trojku, pa produžetak. Ove godine ona bacanja Moneke, a Partizan je apsolutno imao šansu da dobije jedan i drugi meč. Pa se ja nadam da će biti tako i repriza prošle godine kada je Partizan bio belji protiv Baskonije. To je bila jedna od najsigurnijih pobjeda Partizana protiv Baskonije, na što ovi nisu dali koš dugo u drugom poluvremenu i Partizan je to dobio sa nekih 20 razlike. Tako da se ja nadam, ako je ovo bilo, da kažem, pod Indigom, da će biti ovo. Doduše, Baskonija sada igra u mnogo drugačijoj formi i ono što mene iskreno plaši, to su recimo neki igrači iz tog drugog plana, ne Moneke, Moneke će raditi svoje stvari, Moneke je jedan od najboljih igrača Evrolige u smislu ovih koji ulaze sa klupe i kakav doprinos daju, ja mislim da on je jedan od kandidata da bude u onoj drugoj petorci bar Evrolige, ali imamo taj faktor bivših košarkaša Partizana. Bivši košarkaši Partizana su Vanja Marinković i Cody Miller McIntyre i jedan i drugi igraju u mnogo bolje formi i jednom i drugom čini mi se da je prijalo to što Ivanović došao. Imate te igrače koje možda ne prija. Malo je onih koji sada pod Ivanovićem igraju gore nego na startu sezone. Jeste malo pomeren, možda onaj Rajeste i još neki igrači koji možda nisu zasluživali toliko prostora, koji su kod Penjeroa imali čak i bili članovi startne petorke. Ali Kuzma, Vanja Marinković, potpuno drugačiji odnos prema Partizanu nego Cody Miller McIntyre, koji je to bio jednu sezonu u onom periodu kada je Partizan prilično tavorio,
ali Vanja Marinković je bivši kapitan, najmlađi kapitan Partizana, neko ko uvek kada dođe, da, ne samo da se od sebe, nego jednostavno to i neki tako odnos je prema klubu. Jeste i ona me pričao tako, sam, tako dođem, kaže, kad osetim onaj miris cigara u areni, ovaj se, ja kažem, ja došao sam kući. Ja sam u Pioniru nedavno shvatio da taj miris neke gume koje, da, koje oblo, da, da, da je to kad uđeš sa zatvorenim očima, znaš da jesi jeste, ušao, jeste. Prosto, nevjerovatno. Jel očekuješ od Vanje? Ja recimo, Vanje i Kodija Milana McIntyre se sutra plašem više nego Howard. Jel on ne može da mi iznenadi? On ne može da mi iznenadi, sad možda da 10 trojki i da ga neko čuva, da ga ne čuva. Možeš da ga rokaš faulovima, možeš nešto da mu radiš. Prilično i jednostavno šta možda očekuješ njega i kako da se boriš protiv njega. Da, ali vidi, Vanja igra poprilično jednostavnom košarku. On je od kad je Ivanović tu, a to je već sad i haj, on uzima šuteve koje izleti, dobro se otvara, otvarao se u Partizanu kad je bio klinac, dobro, sad još bolje. Vanja, čini mi se da ide mnogo više na prodor, da je mnogo sigurniji na prodoru. Jeste, ali ćeš ga vidjeti da će na pola metra prostora kad izađe odmah uzimati šut. Tu više nema neko razmišljenje, pa će on sad nešto digne, pa da fintira, pa da doda. To moraš zaista da vodiš računa da kad krene ulaz, krene silovito, mnogo češće u desnu stranu, što je potpuno normalno, ako treba rizikovati, rizikuješ Vanju u levu. Ali izlasci su mu jako dobri, jako precizni, dobre blokove prave, na tome se insistira, verovatno to malo i više vežbaju i on sad ne časi časa. Nekada ima onaj period kad primi, pa ako nije konforan, ne uzima šut, ovo u zadnje vreme, u posljednjih par 3-4 meseca, to samo seva, ako ga krene, a mislim da će se motivisati, jer bit će sigurno prozivke sa tribina, koja nekada hrani, ne nekada, uvek hrani. I druga stvar, treba da on je bivši kapitan Partizana, ne može on sad sebi dozvoli da igra neku bez veze igru, tako da verujem da će želiti... I on dolazi kao da... ipak srebrni sa svetskog prvenstva. Tako je, sada kako god okreneš, treba aspekata, da se trese do vrata kad ga vide, ljudi potpuno zasluže. Tako je. Kuzma, ono što mene takođe brine, to su centri, zato što Baskon ima prilično atipične centre, to su Kostelo koji ulazi sa klupe i... Mike Kocar koji počinje u petorci, levoruk, vrlo nezgodan, mislim da se guvati u jednom periodu da šutira malo levom, malo desnom rukom, nešto slovno bacanje desnom, ovo levom, vrlo, vrlo čudan tip, vrlo dobar košarkaš, on bio je kratko u Americi, na koledžu, jedan vrlo inteligentan igrač, ali čini mi se da je možda on jedan od tih košarkaša koji možda su kod Penjaroja imali neka, da kažem, veće mogućnosti. Što se tiče Kostela, Kostelo je vrlo opasan svojim šutem za tri, to je čovjek koji se uvijek ispika, otvara u pop, a kako će Kaminski i Kaboklu to da prate, ja ne znam. Kaboklu ima izuzetno duge ruke, Kaminski naravno neko ko u tim preuzimanjima zna da bude prilično problematično, ali bojim se da ne dođe do nekog rivaliteta, pa da sad oni hoće da... Ne bih volio da Kaminski napada Kostela šutem i Kaboklu šutem za tri, zato što je kod Kostela to mnogo, mnogo čistije. Dakle, taj Kostelo jako često, kao igrač koji igra na poziciji 5, ima više pokušaja za 3 nego za 2. Tako da to preuzimanje možda bude problematično kod Kostela. Kažem, vratite pažnju, on se uvijek čovjek otvara na vrh kapice posle bloka i to naravno znaju igrači. Ono što za mene jesu, možda da kažem, neke koske u ekipi Baskonije, to su dakle taj Rajeste, to je ovaj Kiosa i to je ovaj Jordan Theodore. Jordan Theodore zašto? Zato što to nije senka igrača koji je nekada igrao pre 5, 6, 10 godina kada je igrao Euroligu, bio u Milanu, zaista je došao u Baskoniju, znalo se zašto je došao. Došao je da onako nekim iskustvom malo doprinese, baš zbog toga što Kiosa nije odradio posao kako treba, ali ako Kiosa bude sutra na parketu, on je, kažem, taj neko ko ne može da povredi Partizan kao što to mogu igrači poput Havarda, Moneke i ovih drugih. Tada se Sedekerskis, Ne znam, jako me plaši takođe to da ne bude me stalno nešto plaši, ali vi morate da stavite dva čoveka na Sedekerskisu i na Monekiju. Ne može, nekada igraju zajedno u petorci, ali uglavnom tada spočinje, pa onda uđemo neke u završnici prve četvrtine. Ko će njih da čuva? Ako govorimo da Trifa čuva Howarda, meni Ponitka više ne uliva poverenje kao neki igrač koji treba da čuva igrače na poziciji 3. Ledejni je tu, ko će da čuva Sedekerskisa i Moneke koji su toliko opasni na sve moguće načine. Pritom, obojci imaju dobar šut, Moneke je nevjerojatno popravio šut za 3 poena, obojci jako dobro napadaju prodrom, obojci su vrlo, vrlo aktivni na ofanzivnom skoku,
Baskoni sam zaista radio ove sezone mnogo puta i ono što znam im otprilike akcije. Sedekerskis, evo još jedno, Sedekerskis i Moneke, i visoki igrači, Kocar i Costello, mene više plaše šutem za tri nego Howard i Vanja, ako znamo nešto ko Vanja, znamo da je šut za tri. Ovaj Miller McIntyre, on čovjek igra sezonu i snova, jako teško se tako podesi da prvi put dođeš na nivo Evrolige i da ti je tu najbolja sezona i da igraš mnogo bolje nego nekim drugim nivoima. Čovjek igra i za bugarsku reprezentaciju jednako dobro. Šta se tu desilo? Zaista treba poštovati. Čovjek je napravio triple-double učinak nedavno, pa je imao tih 20 asistencija, obara neke rekorde Evrolige, potpuno neočekivano u odnosu na ono što smo mogli da vidimo. Ispostavilo se da je mnogo bolje za Baskoni što su ostali bez Thompsona. On u Efesu prilično kuburi. Ali Kuzma, ajde da nam kažeš za Sedekerskisa i Čimu Munekija. Znamo ih naravno jako dobro, da smo ih gledali toliko puta ove sezone, posebno tog Munekija. Atipičan igrač. Dakle, neko ko je potpuno, da kažem, drugačiji od onoga na što si navikao i likom, ali i igrom. On sve više, kažem, koristi taj šut za 3 poena, ali mnogo više u NDS-a ligi nego u Euroligi. Sa druge strane, u Euroligi čovjek koji te napada prodorom i u desnu i u levu stranu, ima taj cik-cak. Ide na skok, na svoj promašaj ide i zna da ide lopti. Koliko lopti on odbije, onako da ovo, ima jako dobar osjećaj, motiviše ga publika. Ja se zaista plašim ko će da čuva te ljude na trojici. Kad se plaši tako nekih igrača, napadaš ih i svega što imaš. Dakle, oni moraju da budu napadnuti na koji god način, tvojom nekom kretnjom, gde će doći do preuzimanja ili bilo čega, ali mora da se naudi na taj način. Jednostavno, Howard je momak koji igra pristojnu odbranu, ali nije poznat kao neki defanzivni igrač. Dakle, mora neko da pokuša da ga iznudi faul, da ga ubaci u problem, da spusti loptu dole. Meni je žao što je Partizan prestao sa onom idejom kada se visok igrač kao što je Exum prošle godine radio spušta dole. Sad možda nema tako nekog gabaritnog ko može da primi loptu i lako da odigra, ali je to bilo neko dobro rešenje da ti stvarno napraviš probleme protivniku koji ima niže playmaker. I stvarno treba gađati te neke okosnice koje prepoznaš. Howarda na jedan, Monekija kako god. Ovi svi ostali predstavljaju dobru, kompaktnu ekipu i upravo si za šut za 3 poena. Costello, ako nešto radi, to je šut za 3 poena. Dakle, smanjiti rotaciju, posvetiti se odbrani 1 na 1, što nije lako, to su sve neke stvari koje i moraju da se uvežbavaju. Ja kažem, zaista je malo vremena da bi ti nešto pokrio. Koliko će biti vremena između dve utakmice? Koliko će moći da se Partizan spremi za Real? Spremiš se u hodanju. Tako da, sve to jeste dosta naporno, vidjet ćemo, jedna ipak bolja energija u Baskoni u ovom trenutku u sezoni i zbog položaja na tabeli jednoj i drugoj, a Partizan mora da odigra savršenu utakmicu, pritom ima igrače koji moraju da se izvuku iz nekog minus, iz neke minus faze koja sad već kod pojedinih poprilično dugo traje. Kaboklo u nedostatku Ledeja mora bude čovjek koji će da ga zameni. Vrlo verovatno da će sad provoditi vreme i sa Kaminskim. Neka kombinacija mora da postoji da ne bi trpeo skok. Ovdje pitaju za Balšu. Mislim da Balša sutra u ovakvoj situaciji sa centrima, da njegova ta dominacija u reketu može dođe. Ja bih volao, ali mi smo uvek gledali Balšu u dominaciji u Jadranskoj ligi kad dobije dobre minute. Nismo ga još videli u Evropi, a mora da to uradi. Da li je sad baš Baskonija previše da tako moment, nešto, da. Tako protivnik u ovakvom momentu. Ne bi me čudilo da Balša krene, da se krene s nekim, da se on... Jer da, i to on ja je, čekam, da možda bude putovac Balša. Vidi, on je dosta atipičan u smislu, ne možeš sad ovdje da kaže šta tačno Balša radi. I zato možda iznenadi. On je vrlo pokretan, je vrlo vižljast, on ne mora da ide na snagu, ali mora da pročita neke stvari i da bi bio iskusniji moraš da stičeš iskustvo. Balša ga nema u ovoj sezoni dovoljno, nažalost takva je situacija, da bi mogao neke stvari da radi sa manje stresa. Ti znaš, Balša kad promaši odmah priđe klupi i sluša ko da je, takav je jednostavno, a mislim da mora bude slobodniji da bi naudio nekom protivniku. Ima Partizan čime da odgovori, ali samo ako su svi kao jedan i ako budu u pravom elementu. Ja sutra iskreno očekujem mnogo od domaćih igrača. Evo i zašto, i evo mogu pojedinačno sve da prođem. Dakle, što se tiče Alekse, Alekse je u najboljoj formi ove sezone, dakle Alekse je neko od koga mnogo zavisi, od Mare Praticibone, imao najmanju minutažu i sutra očekujem mnogo od Alekse. Kada govorimo o formi, Danilo Anđušić u najboljoj formi od kada je došao u Partizan, činjenično stanje. Tako da je od njega očekujemo da ne da se juri sada, kada ovaj krenu šutem za tri, da i Partizan pokušava da odgovori na taj način, ali nadamo se da će Anđušićeve trojke sutra biti bitne.
Očekujemo da Ognjena Jarmaza dosta, zato što mislim da defanzivno može da bude jako bitan u ovim situacijama na ovim nižim igračima. Očekujem jako mnogo od Alana Smajlagića, možda i najviše. Mislim da je vreme da Smajli ima jednu utakmicu kada će da eksplodira, da bi to moglo da bude sada ova utakmica. Mislim da on može da igra i da svoje fizičke predispozicije protiv Kocara i protiv Kostela mogu da dođu do izražaja. Ne znam šta se dešava sa ovim Kalifom Diopom, ne očekujem ga uopšte da igra, ne znam, ali poređen ili Ivanović na njega ne računa, ali to je otprilike to. I ovaj Rokavopoulos mislim da nešto manje igra, ovo što sam pratio. Tako da protiv Kostela, protiv Kocara, Smajlagić je mnogo skočniji, mnogo brži i, kažem, to bi sutra moglo da dođe baš onako do tog nekog momenta da on bude bitan. Uroš Trifunović, takođe neko, ko defanzivno i ofanzivno možda ima uticaj na igru i dolazimo do igrača za koga kažem da sutra možda očekujem čak više od Balše nego od Kabokla. Iako je Kaboklo izašao iz te neke krize, ali vreme ide Balša, da kažem, Balša ima to da pre nekim zakucavanjima zapali dvoranu. Dakle, oni Smajli sutra su meni, volio bih njih da vidim recimo na pozicijama 4-5 u startnoj petorci, volio bih da se tako kreni, da ne bude nekog ispadanja, da on izlazi onim dugim rukama, da parira na tom šutu. To je neka moja želja, moja ideja. Kažem još jednom, ako neko poznaje Partizan, poznaje ga Duško Ivanović, to je taj tim koji je Duško skautirao na početku sezone i koji je manje više bio i prošle sezone, taj bitan deo tima, tako da to će biti neka prednost Duška Ivanovića, ali ono što sigurno možete da očekujete sutra, to je da Baskonija, i nažalost mislim da će zavisiti od toga, ali evo ovo sada mogu da potpišem, da će Baskonija sutra ispaliti minimum oko 33-ki, i verujem da će ponovo da zavisi od toga koliko neko protiv Partizana pogodi šuteva za 3 poena. Kakvi će to šutevi da budu, zavisi naravno i od odbrane Partizana, ali kad pogledate koliko tu ima šutera, kažem, ovi visoki igrači koji uzimaju po 3-4 šuta, Kostelo nekada i 5 plus i 6. Howard možda uzme sutra dvocifren broj šuteva. Vanja bez svoje problema, šuteva. Ne dvocifren, nego preko 20. Ja sutra očekujem između 30 i 40 šuteva Baskoni za 3 poena i kažem, na Partizanu je da oteža da to ne budu laki šutevi. I to je što se tiče toga. Kuzma, u Partizanu jedna, da kažem, specifična situacija, onako malo van terena, priča se sve i svašta. Ko će da ostane, ko neće da ostane, ko će da dobije ugovor, šta je sa nekim sponzorima, da li će da bude ovako, da li će da bude onako. Jer to treba da služi kao motivacija igračima, o tome treba da se priča. Bar mi nismo. Ne mogu nikada kažem šta je nešto što nisam iskusio. Ali te sigurno motivisalo kada misliš da je nešto nepravedno. Mislim da sada u Partizanu misle da se dešava neka nepravedna. Moguće da je tako od početka. Ne znam kako su stvari postavljene, ali prosto, kako bih ti rekao, ima ta jedna srećna okolnost ovih mlađih, ovih novih generacija, što su ti ugovori garantovani. Mi nismo imali u naše vreme garantovane ugovore, pa stvarno strepiš. Kad ti neko kaže otkazao sponsor, to znači pakuješ se, ideš kući i vratiš se i traži nešto novo. A sa te strane ne da postoji taj jedan naboj koji moraju da imaju, iskreno, ja sam i mislio da ćemo ga vidjeti u ovim utakmicama koje su zaista bile bitne. Mnogo je poraza u posljednjih nekoliko utakmica koji jednostavno nisu smeli da se dese. I govori da ima neki problem, nego jednostavno da nema onog osjećanja nepobedivosti koja je postojala u onom periodu završnice prošle godine i početka play-offa prošle godine, gde je Partizan zaista dominirao i pokazao svu silu koju je imao. To nedostaje i to je jako teško vratiti. Novi su ljudi u pitanju, nema nekih aktera. Ne možeš da uvek očekuješ i da pogodiš da će uvek taj koji dođe da zameni na tom nivou, prema tome. Ali definitivno su nam pokazali svi oni da mogu da budu bolji. E, sad je moment da budu bolji. Ovo su utakmice koje život znače. Imaju, ajde da kažem, dve sada od kojih je Baskonija mnogo bitnija. Imaće dve na kraju. Jedini je problem što ta između utakmica pada, sad su dve, znači ta se igra sledeće nedelje, je li tako? Da. I onda dolazi budućnost. Dakle, već imati tri ozbiljne utakmice i ta četvrta koja je na... Zato mislim da od rezultata Partizana u ovom duplom kolu zavisi i ostatak sezona. Mnogo toga, tako je. Baskonija, Real... Ako dobiješ šobe, ti si car. Ako dobiješ šobe, si apsolutni car, moraš pobediš, tako mislim, ne, onda gađaš, onda si sa Berlinom na svom. Da, da. A ako bi ja birao i moram da izaberem jednu, birao bi da to bude protiv Baskoni. Ma da, posebno zašto je prvo.
Tako da svakako se nadamo pobjedi Partizana i pratimo sutra u 20.30, a mi pričamo o meču sutra u 23. Gandhi, to je okej. Okay. 23 standardni termin i sutra mislim da ćemo imati o čemu da pričamo i kažem, nadam se da će to biti pobjeda crno-belih, naravno. Kuzme, još samo kratko, Efes Olimpijakos, Žalgiris Virtus, Alba Real, Maccabi Asvel, ušli smo sad u ovaj period sezone kada više pratimo zbog nekog stanja na tabeli naših klubova ili u ovom slučaju Partizana, ali ajde odmah da pređemo na te meče koji se igraju u sredu. Meni, kažem, ne znam za koga iskreno da navijem u tom duelu. Koji? Valencija i Bayern. Znaš, zašto jedni... Za Valenciju. Pa ne, pa Bayern je u prednosti. Bog taj breakera, misliš? Pa da. Pa ne znamo šta će biti s Valencijom. Misliš da posle protiv Valencije Partizan odlučuje... Sa Valencijom, tako je. Da. Ovde nemaju utakmicu sa Bayern. A ovde sa Valencijom direktno može da odluči. Ali meni Valencija deluje kao bolja ekipa, iskreno. On apsolutno deluje kao bolja ekipa, ali od početka do sada gledali smo ih u različitim izdanjima, bilo je silovit početak, došli su do 5-0 dok si rekao keks i od tada toplo hladno. Fenerbahče Barsa, pričali smo o tom meču i malo pre kad smo govorili o Šarasu i o njegovom meču protiv bivšeg kluba, Monako igra protiv Armanija, to će biti jako interesantno da vidimo ovaj... Da li će Armani ponovo da pogodi 600 ziliona trojki, ali dobro, da je dva zaista kluba sa velikim brojem skupih igrača. Znaš šta razmišljam nešto sad kada pričam o Jamesu 9 miliona 3 godine? Jel postoji neki primer ti igrači koji su tako plaćeni da su odigrali na tom nivou koliko su plaćeni? Sada ljudi govore koliko je Panter plaćen ove sezone i koliko igra slabije nego ranije. Kad govorimo recimo o Mirotiću u Barceloni, koliko je imao najveći ugovor ikada, pa kako s Barcelonom ipak nije napravio nešto. Kada govorimo o tim ciframa Šaba za 2 miliona, pa ne uradi ništa. Jel mi je ovo primjer da neko plaćen toliko wow i da kažeš vredi svaki dinar? Ja mislim da je to jako teško isporučiti. To. Za taj novac. Ne mogu naravno da poredim sa periodom, a još gluplje porediti s periodom pre. Ali nekako mi se čini da ima novca koji ne možeš da pokriješ. Može da vrediš, može neko da kaže da vrediš, ali da pokriješ svojim igrama i da kažeš, ej, da li je to, nekako mi se čini da ne. Zato što ti ekstremno dobro plaćeni igrači u ono vreme su stvarno igrali ta finala. Ako je Panathinaikos u ono vreme imao Bodirogu i Rebraču u kojim su oni bili dobro plaćeni, to znači da su završavali na nekim Final Fourovima i nešto se borili. Ovde se to neće dešavati, pogotovo što ako uzmeš za primer da je Efes bio možda jedna od najskupljih ekipa sa onim Vimsom u ono vreme, a nisu, ne, Maccabi sa Vimsom, a nisu bili negde pretposlednji ili tako nešto, dakle mnogo novca ode u suštini ninašta i zaista kada kažeš ti to 3 godine 9 miliona, to meni zvuči potpuno nadrealno iz prostog razloga što ja bih voleo da me demantuje i da mi vidimo Monako kao prvaka Evrope, to je bio zaista jedan neverovatan košarkaški uspeh, ali se bojim da nećemo. Ja bih voleo Partizan kao prvaka Evrope. Pa, nadam se tom. Vraćamo se opet u tu priču da smo mi gledali Partizan kao prvaka Evrope, da smo gledali Plastiku kao prvaka Evrope, da smo gledali Cibonu kao prvaka Evrope, Bosnu još ranije i nikada nisu bili najskuplji timovi, nego su bili prosto prilično dobri, kvalitetni, vredni, pošteni, profesionalni. Partizan možda u tom segmentu 90. te prve godine možda i sa najslabijim budžetom u odnosu na sve prokonkurente sa kojima je bio u grupi. Drugačije se dolazilo do završnice, nije bilo ovoliko utakmica, svakako je bilo lakše, ali u ono vreme dosta naporno, pogotovo što je Partizan igrao u Fuenlabradi i sve ono što ih je pratilo, ali mi nikada nismo imali najskuplje timove. A kada smo igrali nešto dobro i kada smo imali talentovane igrače, kada smo imali dobru ekipu, uvek smo nešto i pravili. Tako da, deluje mi da se to sada stvara taj NBA fazom, pa što skuplje, to i bolje. Nije tako. Nije tako u velikom broju slučajeva, jer smo videli. Mi kad smo videli Žalgiris na Final Fouru, jel on spada u neku kategoriju skupo plaćenih igrača? Nije. Evo, kaže ga ovde, to je najjača ekipa Maccabi, ikad banda raspuštena, Viktor Rud. Brat ide sam na kucanje, pravi korake, čitava, u dvoranom uzviždi, jeste Viktor Rud. Ali ima neka dobra kucanja njemu u odbranu, ali ovako, da bude neki bitni igrač u Euroligi, ne da bog nik. Kuzma, za kraj, dakle, Valencija i Bayern igraju taj meč koji je bitan za Partizan. Kuzma kaže, navijamo za Valenciju, verujem mu.
Ali ajde da pričamo o meču između Zvezde i Panathinaikosa koji se igra u sredu od 20 časova. Da li ćeš biti na toj utakmici i šta naravno, očekuješ? Naravno, ja ovaj... Ti si odani. Da. Da, tu sam zaista prvo poluvreme protiv Makabi izgledalo kao izlazak ne iz krize, nego povratak u neku u neki ritam pobeda koji svakome prija. Ovako, čeka se novo jedno, još jedna utakmica bez Teodos će vrlo verovatno da vidimo da li će u onako u osakaćenom sastavu moći da odigraju pa, protiv možda i najvećeg iznenađenja ove sezone, s obzirom da nisam davao mnogo šansi iz jednog jedinog razloga, ne zbog imena koja su se obrela u Panathinaikosu, zbog činjenice da su tek prvu sezonu zajedno, ali i zbog činjenice da je Ataman čovjek koji voli da ima šest igrača, eventualno sedmog, on sad ima 11 igrača i to dobro barata. Vidjet ćemo dok li će doći. Ako je Makabi ispušten u nekom tom odnosu, realnom odnosu snaga, bez Jaga i onako bez pravog playmakera, ne vidim neke šanse, ali bi volao da vidim dobru utakmicu. Kao što jeste bilo dobro prvo poluvreme, za razliku od drugog protiv Makabija. Šta je Zvezdi potrebno? Dobra utakmica, da malo ponovo privuče navijače. Jednostavno, s jedne strane, ja ih razumem. S druge strane, mi smo igrali pred 500 gledalaca, igrati pred 12.000 i nije neka trauma koju ćeš pamtiti ceo život. Možda jeste kada znaš da je trebalo bude 20.000, pa, da si ti kriš to 12. Ali gledaj, onda se dešava još jedna specifična stvar da imamo 4 domaćinstva u Beogradu. To se nikad nije desilo pazi, da u 4 dana. Kada je verovatno tako interesovanje najmanje. Nažalost. Neće biti Partizan rasprodat, treba li rasprodat to da. Dakle, tu neće biti manje na Zvezdi. Partizanov realno? To sigurno da, ali... Pa to kažem, a i verovatno i Baskonija da će biti... Ne, za Partizan sigurno, ali govorim za Zvezdu. Da. Pa ne, kažem, ima četiri utakmice i stvarno spektakl i ja bih volao da dođu, znaš, ne dešava se to stalno, a opet s druge strane, bez svaki dan imaš neku utakmicu, pa nije ni to lako sve iskombinovati i finansijski. U svakom slučaju, zaista bih volao da vidim dobre utakmice, govorim sad o Zvezdi, dobre utakmice protiv Panathinaikosa, protiv Virtusa. Upropastiš nekom sezonu, tom nekom pobedom, baciš ga na neko mesto na koje nije očekivao, svi dolaze malo onako nadoburni, lako će, a ti pokažeš da neće, ali zaista je malo igrača, doduše vratit će se Nedović, ali nema Jaga, nema klasičnog playmakera, Hanga definitivno ne može da izdrži fokusom i koncentracijom i svim ostalim, jednostavno neverovatne stvari mu se dešavaju, od jednog od najsigurnijih igrača u momentu kada je trebao da počne da preuzima, postaje jedan od najproblematičnijih, ne sumnjam u njegovu volju i želju, ali protiv Makabija u 1-1 sa Nibom, šutneš dve granate, ne pogodiš obruč, mislim, stvarno je teško da ponoviš tako nešto. Pa ćemo vidjeti. Voleo bi naravno da publika dođe. Ne postoji dođe, nikakva šansa, dakle, Jago, Teodosić, Topić, svako zbog svojih razloga, niko nije u kombinaciji pa za duplo kolo. Pa najmanje se sad pričalo o Teodosiću da neće igrati, ali ne znam koji je obim povrede i to jest koji je problem. Topić ne, s obzirom da je tek počeo trenira i da je, ja mislim, on prošle nedelje imao taj neki kontrolni pregled koji su odobrili. Znaš da nisam pristalica da Tompkins uleti u Euroligu pre nego da uleti u ABA ligu. Ne, ali mislim da će morati. Pa ta pozicija, ajde, nije deficitarna toliko, da vidimo da li Tobi može da ponovi nešto što odigra protiv Cibone, ali protiv Cibone neko lakše. Ali od koga čekuš sad spolja, ali sada ovo moment za Lazarević? Ne. Nikako, pa kad će? Sve oči su uprte u jednostavniju igru, u više poštovanje lopte, u tečni napad, u izbegavanje onih žutih minuta, da jednostavno ta lopta ide, da ne bude Zvezda. I definitivno se pokazalo ove godine jedan nevjerovatan paradoks. Zvezda kad god je vodila, ušla je u problem u završnici i izgubila. Kad god je igrala egal tokom cele utakmice i ušla u nekom deficitu, pa je čak i uspela da stigne. Dakle, ne znam da li je to recept, ali tako izgleda. Mora da se zbog nedostatka ljudstva da se igra sporije, da se igra preciznije, da se potrži taj jedritis, ne može se desiti da on šutne prvu trojku u nekom tamo 10. minutu, to mi nikad neće biti jasno, pogotovo što želiš da zadržiš čoveka kao takvog i želiš da mu ponudiš novi ugovor. Pa on mora se osjeća komfortno i da igra. Ako ću u nekoga imati ono veru, pa čak i kad promašuje i kad ne ide, to je on, jer je po vokaciji to. Ne mogu da imam, ja bih volao da mi je Nedović taj igrač u kojeg ja kažem, to je tako i to će se desiti, nemam pojma šta da očekujemo na toj utakmici. Neće, može bude tri puta bolje nego protiv Cibone, može bude i tri puta gore. To su zaista njegove ogromne oscilacije. Defanzivno,
Zvezda može da se, da se suprotstavi fizički kako god. Miš da defensivno može na bekovskim pozicijama. Može. Pa ne, govorim generalno, može se pokrije sve to, imaju dovoljno mobilnih igrača. Ali Kuzma Pantrikus ima Slukasa, pa Kendrika Nana, Grenta, okay. Pa vi već je okay. Smart verovatno okay. Na njima. Da sve stoji, ali vidi, Slukas mora negde moraš da žrtvuješ. Slukas nije u onoj formi u kojoj je nekad bio. Pa ali ko ti recimo sad u slučaju, ne znam kakav je status Lazića, ali sada na kome je akcenat? Imaš Lukasa koji je jedan pametan playmaker, koji igra rezonski, i imaš Nana na koji igra jedan na jedan. Na Nanu. Na Nanu je fokus jer on stvarno možda izmisli koš. Lukasu yes. Je potrebna ekipa da radi, šutnuće on neku loptu kad je sam, ali više nije on obojit i nije toliko precizan kada igra, pogotovo kada, kako odmiče vreme na utakmici. Nemaju kako daleko od toga da imaju lošu ekipu, pitanje ko će s Lesorom da se tuče i da se rve, a neko ali mora. Ali opet u reketu sa Mitrovićem ipak imaš neku sigurnost. Ima, to kažem, ima neku si, pa vidi, nažalost, lošu odbranu bekovske linije trpe centri i onda prave neke faulove koji im nisu uopšte potrebni. Tu mora postoji veća odgovornost i da znaš koga štitiš, da se zna koga štitimo. Ne može Lazarević dozvoli prodor na centra ako je on taj koji treba da zaštiti centar. No. Ne kažem da to radi, nego kažem čisto primjera radi, prosto moraš da vodiš računa. A opet, ovaj Smart, gledao sam ga sad na ovoj utakmici, nije merilo, nije to taj nivo igrača, ali nekako je dovoljno tu u odbrani da on stalno nešto smeta. Dakle, retko se desi da ga obiđe da sad on tu baš bude prvo. Da manje ispada nego... Manje, mnogo manje, da. I onda je odradio, ja mislim da je rampu lupio, da je rampu lupio neko od zvezdinih igrača, tako što je on naveo igrača, iako je delovalo da je ispao iz odbrane. Dakle, zna da se kreće, mislim da treba ga pustiti da igra onako i da kad uzima šut, više ne prigovarati ništa. On čovjek to radi i to je jedino što treba da radi. Prema tome, njemu sad reći nešto je nemoj, ovo više ne pali. Jednostavno, konforno se osjeća, neka igra kako najbolje može i ne sme da bude ono, pogledi u njega, on je kriv za bilo šta. Nije. Čovjek se dobro adaptirao u ovako kratkom vremenu, uzimao je šuteve koje bi uzao 90% igrača, da je preciznije bilo bi divno, nije, ali to je tako. Dobro. Mislim da će za kraj, da mislim da će Nedović da povuče malo i ova situacija gdje ima veću slobodu i to što igra protiv svog ja to očekujem unazad par meseci. Da, ali ovo je, kažem, specifično, zato što stvarno mu se otvara da mu igra 35 minuta, a igra protiv Panathinaikosa kluba koji je posljednji u kojem igrao i koji je sad na potpuno drugačijoj razini, što bi se reklo, a? Ne znam. Da. Kad Kuzma kaže ne znam, ne znam, zaista, znaš, eto, ta utakmica protiv Makabije išla svojim tokom, pogledao sam onih 16, nisam nikada u životu rekao da je 16 završeno, pogotovo ne za jednu ekipu koja zna da strovali 20 trojki u poluvremenu, ali ta bezidejnost i taj neverovatan pad na zonu 2-3, na zonski pressing 2-3, koji je svaki put jedan kroz jedan bio probijen kad je Davidovac stao na sredinu i primio loptu i to je izgubilo svoju formu. Nesto. Da, pitali ste mene ovde u ovoj rotaciji od 13 igrača za koga mislim da će sutra da ostane, ovaj, da ne bude u 12. Mislim da će to biti Green, koga ja volim da zovem Green, on je u stvari Smith. Tako da mislim da je on taj 13. Ne di možda je Balša, ne bih volio da je Balša od njega, možda očekujem u petorci. Ali dobro, Kuzma, vreme je da privodimo ovaj podcast kraju, ispričali smo kad sve i svašta. Sutra radimo 23, imamo sada nagrade i posle toga imamo i ili i to je to. Pitajte li dolaziš sutra u arenu? Trebalo bi. Postoji mogućnost, zavisi od nekoliko faktora. Jedan faktor je taj da li će sin moći da mi ide. Ako on ide, onda ću ići. Ako ne ide, onda ćemo zajedno gledati kod kuće. Tako da od mog glava zavisi da li će sutra doći u arenu. Da, pozdravimo sponzora, kaže Slavljeni Gandhi. Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Ah. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Može. Pitanje za Hanan, može? Za dve osobe. Dule se javio. U Svetogorskoj je restoran Hanan, libanski restoran. Libanski restoran, cuci puci. I naravno na današnji dan. Na današnji dan, pre 7 godina, preminuo je u 90. godini jedan čovjek koji je mnogo zadužio rock and roll.
Njegovu pesmu svira Marty McFly u filmu Povratak u budućnost. O kome se radi? Samo Povratak u budućnost, to je neverovatno. Da nije tog filma, ne bi bilo Kuzminih ribeta uopšte. Da. I da nema... A drugo pitanje je... Grunge. Grunge, ne grunge, nego grunge. Ne, ovo je odmah tako je. Odmah, odmah čak, Beri Kuzma. Čak, čak. Jel? Tačno. Marko Đuričić je dobio Hanan za dvoje. Marko, šalješ na luke.kuzma@gmail.com, ime i prezime i broj telefona, pa te spavamo. Jeste. Sa Kuzma, koliko još imaš spremnih nagrada, ti voliš ne, fribetove i sve? Ne, moj palo na pamet danas. I to je to, ne ništa, sve ostalo ja. Dva ne, ne, i sad ću ja da nađem, nemoj brineš ti. Samo ti. Ajde ja da, ovaj, da se okrenem fribetovima. Morat ćemo malo da idemo na onu varijantu polaganja, da ne bi dobijali pogađanja, da ne bi isti ljudi. Ajde. Ovo je, da kažem, blično, zato što znam da ovo niko ne može da zna, osim ako ovo. Ali asocijacija da dođemo do jednog bivšeg sportiste. Imao sam priliku da igram onu ligu budućih šampiona SOS kanala. I tada je moja škola Vojvoda Miš igrala protiv Isidore Sekulić. Sada jedna digresija. Momak iz Isidore Sekulić plavi. Bio u reprezentaciji 83. godište. Ja sam tada bio 82. godište. Neviđeno smo se gotivili nekim pripremama i svuda. I onda kada smo davali intervju za SOS, onda je on rekao, Luka nas je pokidao, ja sam rekao, on nas je pokidao, nisam ga video tada. Mislim da je trenirao u OKK Beogradu, bio u reprezentaciji 83. godište tada sa 14 godina. Ako neko zna ko je, ili ako on gleda, ako se javi, ima da budem srećan, ne možete veriti koliko. Dakle, Isidora Sekulić na štajgi, staroj, moguće da išao tada u osmi razred, možda ranije, da je ranije krenuo, ali kažem, ako neko zna o kom momku je reč, nek se javi. Elem, pitanje je sledeće. Tada je bila varijanta ko će da bude igrač celog tog, da je bilo svih različitih sportova, da li da budem ja, ili da bude jedan momak iz naše škole koji je pokidao u futbalu. Iz moje osnovne škole, Vojvoda Mišić, on je zagonetna ličnost, dakle, oni koji pogode sada koje dobijaju freebet, odnosno dobija freebet. Reč je momku koji je bio u Nišu, odnosno rođen u Nišu, došao je kod nas u osmi razred, i bio je veliki talenat Partizana, kasnije igrao i za reprezentaciju, futbaler, i da vidim da li znate o kome se radi. Na kraju ću da i poentiram, odnosno da kažem zašto njega pominjem. Bilo je ili ja ili on, na kraju sam bio i ja, pa smo se mi izezali, on je dao 5 gola, ja sam dao neki 30 poena, ali je bilo i on sam ja kao išao, pa smo se nosili, pa sam čak dao i neke nagrade, ali uskoro ću vam objasniti i zašto. Vidim da ovde pominjete mnogi, ali nije niko njih, Nemanja Radović nije, sve su ovo momci koji su prilično mlađi. Dakle, reč je o Nišli koji je igrao kratko u Partizanu, kasnije bio u Belgiji, igrao za reprezentaciju i nažalost, momak koji je moje godište, nažalost više nije među nama. Moj drugar iz razreda, nekada jedan od najvećih fudbalskih talenata u Srbiji. Ko da? Jesmo. Đuričić dobio. Da. Marko Đuričić. Javić. Chuck Berry. Da vidimo šta kažete. Mrdaković. Mrdaković je tačno. Milja Mrdaković. Dimitrije Todorović je dobio prvi free bet. Dimitrije Šalić na luke.kuzma@gmail.com. Max Betov nalog. A mi idemo dalje sa nagradama. Kuzma, zašto je sledeće? Ajmo Hanan 2. Za dve osobe. Posle mnogo godina sreli su se Bane, Boca, Uške i Miki. Kako se zove film, ne serija? Neki 80-ti, neki, ili tako? 42. kad smo bili mladi. Za drugi Hanan za dvoje, šaljite na luke.kuzma@gmail.com podatke i telefon i onda mi to šaljamo dalje, tako? Mi šaljamo dalje, spajamo i sa Dulom, Dulo javi. I onda se oni čuju i odu i jedu i onda se srećni vrate kući. Jagode u grlu. Jagode u grlu. Vladan Gentić. Vladane, ideš u Hanan. Tako? Tako je. Tako je, Vladane, ideš u Hanan. Sada vidim ovde, svi odgovaraju jagode u grlu, ali Vladan je odgovorio prvi. Gandhi, jel sam dobro to sve ovde? Gandhi prati, tako da ne bude, ja sam prvi. Nekada vama izbaci da ste prvi, ali Šta gaš? Gandhi prati, preskoči celo pitanje. Da. I sada ćemo opet na free bet. Eto, ajde. Ja malo da se bavim muzikom. Ajde. Treba nam ime pesme. Opa. Ime pesme iz 89. Kažu neki da je to možda prva R&B pesma na ovim prostorima. Peva je legenda koja takođe nije među živima i
neko ko je, da kažem, dan danas jedan od omiljenih pevača iz, da kažem, rock pop ovaj, stila, ali neko ko je zaista ostavio ogroman trag i ime i prezime mu počinje istim slovom. Pesma koju tražimo, koju ja volim da čujem, često je puštio na radiju, ima pet reči. Dakle, pet reči. Da vidimo. Shaka Khan, Sugar Ray Balašović, Gru, nije. E, zašto praviš slona od mene? Taj izvođač. Ali je R&B ali pesma. Nije taj. Lagana pesma. Lagana pesma, onako baš. Dino Dvornik, ti si mi u mislima, nije. Ali jeste Dino Dvornik, da vidimo šta kažete. Pet slova, pet reči ima, ima pesma. Tražimo ime pesma. Ljubav se zove imenom tvojim. Bravo, Mirza, legendo. Mirza, ti si dobio drugi free bet. Šaljšan, Luka i Kuzma, edgime.com. Svoj MaxBet nalog. Lajko. Lajko. Zeleni brijač. Može, smo krenuli na brijače. Zeleni brijač. Vi koji ste, boli vas, dobili brijače, nemojte, zašto vam neće slati? Nemojte više, nećem, nećeš. Neću više proizvoditi. Ajmo, Lajko. Jedan divan akcioni, bizaran, poseban, sa divnom kamerom. Film iz 97. godine, kada su mladi i poletni i zabavljali se... Van San ili ti Vincent Cassel i Monica Bellucci, akcijni film se zove Kako? Jesi gledao Van San Cassela u One Wild Moment? Ja ga zovem Vincent. Jesi gledao kako god? Nisam. Nisam kada muva čerku, kada ga muva čerka, ali to je stari film od 30 godina. Pa verovatno. Da, da. Mislim, film koji su sad je remake. Kuzmo, nemam pojma koje je bilo pitanje, daj mi nešto. Kako zove film, jedna reč? Naked Gun. Dan mrmota, As You Want Me, Umri muški, Godfather, Top Gun, Impossible, Doberman. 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 Boško Janković je dobio koji brijač? Zeleni. Zeleni brijač je dobio Boško važno. Janković. I napišite koji je brijač, pošto obično stavite dobio sam brijač i to je to. A onda ja zeleni brijač si dobio Boško, Šašan, Luka i Kuzma. A velika je, velika je. Ovaj... Adresa i telefonom za vas koji ste dobili brijače, šaljite. Svakako dobijate izuzetno kvalitetne brijače, da li zeleni ili plavi, potpuno je sve jedno, razlike su zaista male, ali u odnosu na sve ostale koje sam koristio do dolaska naših sponzora, ovi ne su zaista nebo i zemlja. Ne zato što su tu, nego zato što su stvarno dobri. Idemo na treći free bet. Dakle, kako se zove, nije mu ime i prezime, nego mu to nadimak, frontman grupe Bunch of Wallis. Opa. Bunch of Wallis, kojima je Derek Trotter dao ime, kako se zove njihov frontman. Kultni lik iz serije Mućke, iako se pojavio samo na tih par minuta. Luka, Paul George pohvalio Grobaru u svom podcastu, jeste, znam sve, bio je nedavno u Beogradu, bio je u nekim klubovima u Beton Hali, tako da znamo sve. Bunch of Wallis. Pa pazi, David Brkeć je odgovorio Mickey Maguire, a Nemanja Brković Mental Mickey. Obojica dobiju free bet. Lidi, David Brkeć. Čoveč, kako to deliš? David i Nemanja šalju na luke.kuzma@gmail.com, šalju svoje MaxBet FreeBet naloge. Kuzma, ostalo nam je još jedan brijač, ili imaš nešto ili da ispucamo? Imam za brijač, kao, još jedno dakle, pitanje. Kao dakle, sad Vladika nije mesecima, imao ni jedan, sad odjednom samo... Ne imam vre toga ko hoćeš. Iz čuvenog... Tač. Monty Pythona... Stano me kopira. Postoji jedan koji je pravio one sve blesave videoklipove i one... montaže, a inače režiser po profesiji, kako se zove jedan od šestorice članova koji se bavio isključivo time i posle pravio i dobre filmove. Za plavi brijač. Luka, da li si vidio razmenu dresova između Blacka i Dika? Vidio sam, da. Da. Anthony Black i... Videli smo. Svi smo videli. Odgovor Monty Python, ne možemo baš da prihvatimo. Ne možemo Monty Python, kako se zove režiser. Za plavi brijač ovo. Tako je. Graham. Nije Graham Chapman. Dion Keeley. Nije. Johnny Cleese. Nije ni John Cleese. Terry Gilliam. Jeste? Jeste. Terry Gilliam, Nemanja Maličnin. Nemanja, dobiju si plavi brijač i šalješ da Bravo, se dobiju plavi brijač. Prvi put si tu, a?
I neko nešto šalješ, i prezime ovaj, ne, kao da je tu prvi put. Čekaj ovaj moment. Šalješ i adresu i broj telefona da bi mogli oni koji ti to donose da ti donesu. Ljudi, ajmo na ili ili pa da zatvorimo radnju. Još jedno vas podsjetim da se subscribe-ujete, da lajkujete, da radite sve to što tom nekom algoritmu znači. I da vas podsjetim da ćemo za 300. podcast da pravimo višestruku feštu, višednevnu. Najavili smo i da ćemo možda ići u Beč, Minhen, Stockholm. Ma idi, nema granica uopšte. Luka, kako se zove turska pesma koja se uvijek pušta kad je time out na utakmicama Efesa i Fenera? To je verovatno 12 bogova ili je ona himna Efesa, onda ne vjerujem da se pušta kada je Fener. Ono što su u operi, ako niste gledali to, opera Efesa, samo kucajte, to je jedan od boljih klipova generalno, kada iznenade ove košakaše, među kojima su bili zaista neki, i Jermal Kuču je bio je tu i Saša Vujačić, sjajna ove ekipica. Ali ovaj, ovo mislim da je 12 divova, to je ono još iz Zabdi Pekčija iz 2001. godine. Tako da mislim da je to to. Luka, može free bet? Pa, bili smo. Luka ili Kuzma? Guns N' Roses ili Metallica? Za mene Guns N' Roses. Jeste. I da, danas ovaj, ih slušam, ne kao ranije, ali prva moja kaseta koju sam kupio kod Skrca, Use Your Illusion 2, plavi omot. Jedan si preskočio. Ma, kakak je. Da, ne volja. I ovaj, i sećam se da sam bio toliko uzbuđen da sam se od Beograđanke do Autokomade izgubio, završio sam negde na Neymaru, a imate prilično je lako doći, doduše imao sam 10 godina, tako da ovaj, to je moja prva kaseta i kad sam ubacio u onaj stub ili ti mini liniju koju je Ćale kupio tokom Antine godine, naravno, funkcionisala do nedavno, ja ne znam, ne mogu da... Kasetu si ubacio? Kasetu. Opa. Kaseta, Use Your Illusion 2, i ovaj, i mojih recimo od 10 omiljenih pesama Gansa, 7 je sa tog albuma. Kuzma, ti Gansi je tako? Gansi, da. Ali ne u onom periodu 86, 7, 8, nego baš malo kasnije. Luka, zašto napravite Twitter nalog? Ne da Kuzma. Kuzma, koliko voli Instagram, to niko ne da Twitter. Pošast. A jako veliki ljubitelj svih tih društvenih mreža i platformi, nisam mnogo ove. Uf, tapke ili pola-pola? Šta je pola-pola? Pa šta si onda uf? Poklapke. Pa kad me pitao za tapke. Poklapke. To su tapke. Ti ove poklapke. Tapke, šta god je pola-pola. Tapke. Trimer ili samohodna kosačica? Samohodna kosačica. Levo ili desno kod Albukerkija? Pa to će vam pitam u Duška. Kad nije trebalo dozem. Levo, tako? 90 ili 2000-te? Generalno, Kuzma. Muzika, košarka. 90. Ovaj bi sve bi 90. Da ga pitate, 90. ovde ratovi, gori, padaju bombe, ali 90. Šta radim? Tomas Draković ili Tozovac? Tomas Draković, ali Tozovac je stara kajla. Jugo ili Zastava? A da biraš sad Jugo Coral 55 ili Zastava? Jugo Coral 55. Inocenti, to je Gliša vozio. Inocenti. Eto ti. Joker ili Pingvin? Negativci u Batmanu? Pa dobro, sad ostavim novim svim džokerima, ali dobro da je vidio kao Pingvin. Ljubazan je bio. Otići na Pau ili na Virtus? Kuzma će da ide na oba. Idemo na oba. Za Kuzmu, Zizu ili Ronaldinho? Eto ti sad, kad si uvalio se tu priču. Zizu. I opet za tebe, odnosno ti ćeš ovo bolje odgovoriš sa verovatno nekim odgovorom dugačkim i sadržajnim. Bob Dylan ili David Bowie? Ajde sad. Rekao bih David Bowie, imao je, bliži mi je nekako. Kako bre David Bowie? Nisam mnogo Dilana, ima tih nekih momenata koji su kod njega van serijski, ali ovo je stvarno trajao i bio u mnogo čemu fenomenalan. Obrao se i na filmu i tamo imao neke zapažene uloge, ali mislim David Bowie. Teksaški masakr sa motornom testom ili pogrešno skretanje? Pazi, pogrešno skretanje, kec je dobro. Stvarno to neko gleda. Znam da postoji film. Koji, Teksaški masakr? Pa imaš jedno četiri verzije. Pa znam. Imaš remake-ove, no da, naras, imaš iz njegovog ugla. Nijedan nisam gledao. Ali kultni film, horror, kako god okreneš. Ali gledajte, ko voli te filmove, gledao sam danas, namojte mi biti kako sam našao vreme za to, Black Phone. Ko voli Sinister i, da kažem, tu vrstu bolesti, dopušće se ovo opet Ethan Hawke glumi. Ovaj, nije loš, za sada smeće toliko ima oko tih horora novih na svim platformama. El U-turn okay. Sa ovim Sean Pennom. U-turn.
nema šampena. Ako govoriš o pogrešnom skretanju u ovom hororu, nema to. Wrong turn je to sa... Wrong turn je ovaj. Elizom Dušku. Sa šampenom? Nema šampena tu. Koji je film sa šampenom, bre? Kako nema je? U serijalu pogrešnog skretanja. Ma bre, zove se tako nema, film. Kako se zove Gandhi film? Sean Penn ne može iđe s onim kolima, bre, pa ga je zajebala majstor. Potpuno pa, druga priča. A kako zove film? Pitaj Boga, ne zove se pogrešnog skretanja. Ajde da vidimo sad će onda nađe. E, sad ću da vidimo. Dan Mrmota ili izgubljeni u prevodu, ajde sad. Da mene Dan Mrmota. U mrtva trka. Hamlet ili Macbeth? Jao, ljudi, moram priznati jedan... Posljednji put kad sam bio u pozorištu... U-turn! Što se ljutiš je? Pa kažem da se zove U-turn. Pa nije pogrešno skretanje, nego je... Ja pitan je za U-turn sam pitao. Tako sam pitao. Šta ti pitaš? Tako sam pitao. Pitao što su oni pitali. Ovaj, Hvala, Marko. Air Jordan... Oppenheimer ili Barbie? Nismo gledali jedan drugo, tako? Barbie sam bacio pogled i... Kukulele. Ma da, više mi nije dobro neko vreme. Arsen Dedić ili Goran Bregović? Arsen Dedić. E, a Isaiah Thomas potpisao za Phoenix. A pitaju sad ovde Isaiah Thomas ili Magic Johnson, mislite na Isaiah Starog. Samo se prišao drugačije imena, tako? Da, ne prišao se drugačije. Ovo se piše iz Sajah. Znaš da je Čala izgubio na pokeru, pa je morao se ovo izove tako. Znaš da tu priču? Ne. U svakom slučaju, i Sajah, kad su Magic i Isaiah Thomas ono, zakopali ratne sekire, pa kad su se grili ono, u live-u, ono je jedan od emotivnih momenata ikada ičega. Ima jedna genijalna, ima jedna genijalna fora na Facebooku se vrti kao kako ste dobili ime, znaš, i sad ovaj jedan se javlja i kaže ja mislim da moj babo samo dodo R, a ono piše ime. Samo dodo. Čovjek se zove Imer. Kod Brana ili kod Dragiše pečenja? Pa kod Brana smo bili, nemožno sad znamo mi svako pečenje. Za Luku Tracy ili Ginobili? Brate, Tracy ipak, ali Ginobili je legenda, tako da teška priča. Zlatibor ili Durmitor za Kuzmu? Durmitor. Idite na Zlatibor, u hotel Zlatibor. Tamo idite, naši. Ali ako... Zato nema hotel Durmitor. Odiseja u svemiru ili Paklena pomoranđa? Paklena pomoranđa, kakav je... Kakav je Malcolm McDowell u tom filmu. I sam kraj filma je potpuno bizaran i sve je nenormalno. Naravno, sa ovog aspekta, kad gledate, verovatno i dosadno, pošto klinci vole specijalne efekte, ali odlična priča i pevanje na kiši u potpuno novoj dimenziji, pošto on peva dok bije one koje maltretira. Mene da ste odličan pitali, film. Kazino ili Goodfellas, ja bih odgovorio, ali Kuzmo, ovo je više za Kuzmo, zato što je tamo 50-60. Raging Bull ili Taxi Driver? Taxi Driver. Hakim Olajuwon ili David Robinson? Pa Hakim, ali David je bio fenomenalan. Vujinić ili Aleksa Vramović? Zanimljivo poređenje, teško reći. A, meni je Vujinić bio sigurni. Čovjek protiv Aleksa priča i ne nestaje. Mislim se rekao bio sigurni. Šalimo se malo. Idemo još par pitanja pa da završamo. Podcast ili letnji blog? Da ćemo gledati. Podcast. A inače, ovaj, što se tiče Odiseje u svemiru, da, pa posebno dobar film, i specijalni efekti koji su rađeni na potpuno inovativan način, tako da komentar kada su gledali Odiseju, rekli su da bi eventualno bolje mogli da snime jedino licu mesta. Na licu mesta su podrazumevali da to snime u svemiru. I jako podsjeća na neke dokumentarne filmove o sletanju, o sletanju na mesta. Jako podsjeća, ne kažem da je isto nemaju samo podsjeća. Nemaju sajle, ništa. Judi Dench ili Catherine Zeta-Jones? Za mene nijedno. Za tebe? Pa ne mogu da ih poredim uopšte. Pa Judi Dench, bre, sve one Elizabete i sve one kraljice prošla. Dobro, dobro je da Judi Dench. Vjerojatno misli kao devojka izgledom, ne po glumačima. Da, kao devojka, kao sa naslovnicom. Za Kuzmu, Divljan ili Gile i zašto? Ko? Divljan ili Gile? Gile. Pa ne znam više. Ti do Caneta šta je radio juče? Ne? Nisi. Pričat ću ti. Goli pištolj ili Pink Panther? Za mene Goli pištolj. Ne, to moji prvi susreti sa komedijom je Jerry Lewis. To je bilo, mi smo vrištali od smeha. Doduše sve to bilo propraćeno muzikom Dina Martina, ali ovo je bio potpuno nešto neočekivano. Onda dolazi Pink Panther i nenormalni Clouseau. I ovo je treća vrsta humora, ako tako mogu da kažem,
Naked Gun, koji su stvarno doneli nešto novo. I ne samo Naked Gun, i Hot Shots 1 i 2 sa Charlie Sheenom. A postoje dva filma koja su preteča svega toga. Jedan koji je mnogo popularniji, jer smo ga mi više volili, a to je Top Secret. Ali ima još jedan pre. Ja mislim da je on pre, sad ću pogledam da li je on pre. Ali preteča svega toga je ono imali pilotovi. Pa to je, da, tako je. Ali to je posle Top Secret. Da. Prvi deo. Pa da. I ima film koji se zove Čovek zvani narednik. To je dovoljno debilno. John Kramer, da možete pogledati. Sad ćemo da im ovako. Airplane, imali piloti u jednom film iz koje godine? Kaže 80. Možda i nije onda i ovaj. Kad moguće da je Leslie Nielsen već bio sed, čoveče. Ne znam, ovde gori kažu kako se zadržavate tako na jednom pitanju. Top Secret 84. je. Stvarno jeste. Nije, ali ovaj je stariji. Ovi imali pilot u ovom. 80. da. 80. To ti kaže. Ali imaš seriju pre toga, Police Squad. Jeste, Police Squad, na njemu je nastalo, da. Za Luku, Anthony Edwards ili Shea? Shea definitivno, i to nema čak ni poređenje za mene. Kaže Mirza Sakić, kaže, taj Imer je moj rođak. Espresso ili latte macchiato, Kuzma? Espresso ili latte macchiato, tu ti ne mogu pomoći. Ja. Latte macchiato ili espresso. A podsjeća me Milojkov sin na Bud Spencer. Zatim ti. Čovjek zvani Nilski konj. I idemo u bioskop svi iz kraja. Full Metal Jacket ili Eyes Wide Shut? Eyes Wide Shut. Full Metal Jacket. Full Metal Jacket. Full Metal Jacket. Evo, ovo će definitivno biti za Kuzmu. Fasulas ili Vranković? Ajde sad. S jednim ih teo se bije, s drugim nije. O, kad sam pogledao ovog... Vranković. Kaže, Luka, snima se remake Golog pištolja sa Liamom Neesonom umesto Lazy Leslie Nielsen. Nije valjda, kako će to izgledati? Pa dobro, više dosta je bio ovaj Taken 96, 127, 520, 12 sati. Ima jedan bizaran moment sa Liam Neesonom pre 2-3 godine u novinama, kaže, veliki naslov, ili možda i u novinama, na nekom portalu, kaže, šta se desilo sa Liam Neesonom? I sad otvaraš sliku i očekuješ nešto. I on čovjek u nekom šorcu, majici, izašao iz kuća, kupi nešto i nosi neki... nešto i se onako brada i pogledaš sliku i shvatiš da čovjek ima skoro 70 godina, ništa mu se nije desilo. samo ima ozbiljne godine. I teške muke je prošao životno. Da, a na to se nadovezujem ako si ovaj video klip kada, kako se zove pre, ovaj, Šojka, kako se zove Šojka? Cvijanović. Kada ga je sreo čovjek na ulici, si gledao šta kaže? Ne. Sreo ga i ovako gleda i kaže, si ti? A kaže, jas. Ali si propo. A ovaj kaže, gledaš epizode, a? Oj, gledaš serije, gledaš reprize. Tako da, oj, kad vidimo nekoga na filmu, ne izgleda tako i stvarno. Liam Neeson, inače, verovatno najveća uloga njegova je Oscar Schindler. Schindler rođen 28. aprila, to je zajeban datum. Ali kraj Schindlerove liste, ono kada se oni, oj, Ben Kingsley tamo rukuju, pa mu pada prsten, pa onda plače, pa... jedan od zajebanih kraja. Jeste. Ali svi su tu genijalni. Tu je genijalan i ovaj Ralph Fiennes. Stvarno, ko da je iz originala. Da. Aretha Franklin ili Johnny Mitchell? Pa. Aretha Franklin. Slabo znam Johnny Mitchell. Nisi gledao Love Actually, nisi? Love Actually jesam, ali nisam baš slušao posle toga. Znaš, kao... Tu je glavna. Znaš, tu sam poželao Aretha da čujem. Aretha Franklin, ja kažem. Idemo dalje. Idemo. A ko ima kao što se zadržimo na pitanju? Što se ne zadržimo? Pa zato što prođe 27.000 pitanja. Zašto sad ovi što pitaju za Jokić ili Dončića će ostati bez odgovora? Naravno. Eto. Bolji igrač Sale Đođević ili Teo? Čovjek pita 15. put. Teo. Sale. Ajde. Kazan ili Dubaj? Kazan. Unix ili Alba? Alba. Bokšić ili Šuker? Pa Šuker, vjerojatno. Mladi je Bokšić. Bokšić igra u Zvezdi. Šta? Alen Bokšić? Ono, 80 neki. Pa, na kraju, negde pred kraja, ali igra je. Nesta Škulova. Carmelo Anthony ili Darko Miličić? Ovo je vjerojatno spanjen zbog drugi, treći pik na draftu. Biramo Darka, naravno. Jako je Carmelo bio tu jedinu sezonu njegova, jedina sezona na koleđu je moja prva sezona na koleđu i tada je Sirakiju zatvorio, osvojio. Kuzmo, ćemo da završamo ili hoćeš par pitanja? Još 4 minuta, da uđem u 2,5 sata. Ajde. Mrežice ili lanci? Ljudi, ima, kad vidim lančane mrežice, nekako se setim
nekih filmova sa lančanim mrežicama. Ove, mrežice ili lanci? Pa da, obična mrežica, ova ili lančana mrežica. On samo da je 90-ih. Šta je bilo 90-ih, to je. Znaš, ona mreža ovako, da možda je dovatiš. Ali ovo ne možeš ti ukrade. Ne. Gdje su mi ukrali 50 mrežica. Kako će neko da mi ukrade lančanu mrežicu? Ne može. A čuje se, šk. Ne može. Sve može. Jaile Bully DLM. DLM za tebe, to znam. Konji ritma. Kako neko smisli tu pesmu? Već smo ovo prolazili. A kako neko smisli čuli, pesmu? Ako niste poslušali, poslušajte Konji ritma posle ove epizode. Da. Toby ili Gillespie? Toby. Svakako. San Jose Sharks ili San Diego Padres? Ne smo školu. Koji su to sportovi? Mislim da je NFL. Dobro. Mislim. Onda Padres. Padres, Padres, da. Onda nije bejsbol, a? Moguće da je bejsbol. Moguće. Kaboklo ili Kaminski za sledeću sezonu? Ni jedan ni drugi. Ne, vjerujem da će jedan ni drugi ostati. Komodo 64. Kaboklo mora u Veneciju. Mora ili... da odigra ugovor za džabe u Veneciju. Komodo 64 ili Spektrum? 64, nažalost, imao sam Spektrum, ali 64 je bila... I onda Paperboy. Evo. I onda čekaš 20 minuta i onda kaže error 1/10 i uzmeš i obesiš se momentom. Ko je igrao Paperboy, taj dobija šta god hoće od mene. Uje, znači, što je igrao? Što je bacio jedan novinar, pa valjda neki rezultat treba napraviti. Ma kakav rezultat, samo da je igrao. Space Jam ili Space Jam 2? Ko je Raid over Moskov prelazio nivoje, pa krene iz početka. Od kuzmu dobija sve šta god. Space Jam 1, za mene naravno, za tebe 2 ili 1? Space Jam. Ne, nisam gledao ni jedan. Bože, sad čuj. Vili ili Juancho? Pa, Vili je ga Juancho. Koji ide igra? Pomozi mi, koji ide igra? Juancho, Panathinaikos, Vili, Barcelona. Juancho. Ne, već za život. Finding Forrester ili Dnevnik jednog košarkaša? Pa dobri su jedan i drugi. Finding Forrester je fenomenalan, zaista. Sa Sean Kempom. Sa Sean Kempom i sa... i sa Isaiah Thomasom. Dobar. He-Man ili Paja Patak, koje je ovo poređenje? Paja Patak, svakako. Kako se zovu Paja Patkovi sinovi? Raja, Gaj i Vlaja. A njihov vujak? Prok. Kako Prok? Vujka Paja, pa Vujka Paja... Tetka je, kako su, jel ti shvataš, deda Baja? Deda Baja. Jel ti shvataš da su oni, kako su, gde su roditelji toj deci? Koji, Paj? Ne Paj, nego Raj, Gaj, Vlaj. Čekaj, ovo im je Ćali ili mi je... Pa Ujka Paja. Aha. Pa gde je Ćali? A šta je dođan kao Skruč? On je Grenda, on je deda. On je Grenda. Cijelo porodično stablo nedavno Disney objavio. Pa gde su, kako su zove roditelji? Dragana i Radovan je. A da, verovatno, nema kako drugačije. Ljudi, šta mislite o Disney Plus? Miki i Mini nisu venčani, je li tako? Misliš da su... Havarije, čoveče, havarije. Misliš da su ovaj u... Koje veze imaju Šilja i Belka, čoveče? Misliš krava i pas? Da, jebate. Znaš ko je tu najveća faca? Hromi Daba. Hromi Daba je najveća faca u istoriji svega. Ali Raja, Gala i Vlaja nemaju roditelji. Nemaju ni Mića i Tića, nemaju roditelji. Imaju samo Ujka Mikija. Čemu je fora, jebote? Zašto je ovaj vjerojatno bio... I zašto Paja hoda go, a onda ode po tuš sa peškirom? I onda tuš... Crno ili bijelo kod Euro krema? Bijelo uvek. Zato što je ukusnije. Jest. Mada nekad i crno onako. Gde sad pričaš o tome? Ovde čokoladice, a ja na autofagi sa 120 kila. Čekaj, Ujka Baja i Ujka Paja i Ujka. Da to ti kaže. On je Uncle Scrooge, nije Raj, Uncle Scrooge. Šta? On je Paj Uncle Scrooge, nije Tako je, Guy i Vlad. On je deda od ovih. A kako ali je deda? Deda Ujka. A deda Ujka jebate. Da. Koja zbrka je. Onda je i Šilji je Pluton, ne kome, Mikiju je Pluton mezimac. A Šilja mu ortak, nije u redu jebate. Pluton je isto ozbiljna glava. Slamdog Millionaire ili The Blood Diamond? Obri filmu je li Slamdog Millionaire? Ipak... Lepša glumica je vam. Ne znam koji su. Pa Blood Diamond ti je Leonardo DiCaprio, Juri Diamant, a Slamdog Millionaire, onaj milioner, odgovara Indijac, pitanje. A, iz Blata onaj? Da. Nisam gledao. Izgledao. Inception ili Shutter Island? Pa Inception. Dok skapiram ta dva filma, jebate čoveče. A ono na kraju kad se vrti... Ma idi bre, jebate, vrti se, pa idi. Da li je pala? Da čujem, da li je pala u... Nije pala. U Inceptionu, da li je palo? Tina Mazi ili Mateja Svet? Ne? Mogu Mateja Svet, volali smo Mateju Svet, kako ne, čoveče.
prva se pojavila tamo i... Četvrti čovjek ili mehanizam? Ljudi, mehanizam je jedan od težih filmova ikada. Koga bi Luka volio na poziciji centra sledeće sezone u Partizanu? Realan odgovor. Nema tu, brate, realno. Ja sam vidio da će Veseli da se vrati, nije se vratio. Volio bih Papajanisa, volio bih Ma Kopija. Kakav Papajanis, motli. Papajanis. Ma kakav Papajanis. Papajanis kad stane, one liki, ne možeš prođeti. Ma on samo i stoji. Ma kakviš, kod Željka, bre, to je Panatriku sveza. Ma kakvi, motli bi, motli ubio laove za doručak. Lele, lele, lele. Lele. Goca Božinovski ili Vera Matović? Idemo dalje. Vera Matović, ne znam zašto, ali Vera Matović. Nikola Koju ili Nikola Đuričko? Ja, Koju mi znamo još kao klinca iz onih tata i mama na određeno vreme i sve je to divno i zaista ima ozbiljno dobre filmove, tako, pa je. Smo više odrasli onako neko uz njega. I mada mislim da su oni Bjelogrlić apsolutni majstori u dva sata kvalitetnog programa. To je meni ostalo neko najupočetljivije. Pa valjda i u svim ostalim filmovima koliko su ih snimili u tom Lepa se, Lepo gori, Lepa se, Lepo bolji gore, život. Da. Se... Bolji život već to ne mogu da... Nisi školovao. Mislim divan je, ali nije mi to. A ovo mi je bilo fenomenalna sprdačina i sve napravljeno i muzika je fenomenalna. U Zaboravljenim je jedna od težih serija. Da li sad govorim Početni udarac ili kao što je snimljen Zaboravljeni serija, ali Početni udarac. Teško. Teško za gledanje, ali kultno. Novi Sad ili Kragujevac? Novi Sad. Je za mene. Ingemar Stenmar ili Mikaela Sifrin? Ingemar. Jason Kidd ili Jason Williams? Teška priča, zašto su obojica legende, ali Jason Kidd ipak... Ipak je bio za nijansu staloženi. Ask Riga ili Vef Riga? Vef Riga, brate. Mogu bi da pričam kogod hoćeš o tome, ali ajde, nećemo odi. Bulls ili Detroit, Bad Boys? Pa, Bulls za mene. Kuzma voli ove što biju, ali... Volim i ove, ali ovi su ih... Ovi su ih porazili tako što im se nisu javili više. Mario Bros ili Giannis Sisters? Ko su ove sestre? E, znaš šta sam zaboravio? Ništa od odgovora na tvoje pitanje, Borac. Da kažem da je Hercegovac pobedio u prošlom kolu, a borac iz Čačka držio u Zemunu. Da, a ovi su pobedili, sad su na deobi drugog mesta. I vidjet ćemo kako će to izgleda. Pratimo malo i njihove utakmice iz prostog razloga što smo se lepo proveli i u Gajdobri i u Čačku. A eto, sledeća destinacija, Beč. Pa stokom, već smo pa kupili karte. U remiku DuckTales se pominje da njihova majka nestala tražeći blago na nekom ostrvu. Čak se jednom i pojavi. Slučajno sam uhvatio u toj epizodi jednom prilikom. A gde žive ta deca? U Goce Delčevoj. A Keva je Dela Duck, mlađa bliznakinja Pajina. Evo sad sam naučio. Pa gde tri prasa žive? Ali kao blizanci, blizanci su im, da, jer inače ne bi bilo. Čačak 94 taj ili Disney Borac samo Čačak? Izmišlja. Ko? Sad, Čačak 94 ili Borac Čačak? A, mrtva crka. Za mene je Čačak 94, tamo su nas kupili za sva vremena. Obina Kezi ili Skuni Pen? Tandem zvezde, Skuni Pen za mene. Preskočio sam taj period. Idemo. Ne, idemo nigde sad. Sad kad se otvorilo, idemo dalje. Rade Zagorec ili Zagor Tenej? Rade Zagorec. Idemo dalje. Uje, koliko pitanja dobrih. Ljubiša Samarić ili Boris Dvornik? Pa Ljubiša. Ali Boris Dvornik je zaista ozbiljna glava. Imaš da kažeš, Kuzma, nešto? Ljubiša. Dalibor Mihajlov kaže laku noć. Pa da, Dalibor. Dalibor, Super deći, Mario. Šta imaš da radiš sutra? Sa Commodore ili sa Nintendo? Sa Nintendo, ono original. I još dva pitanja. Ajde. Mike Powell, 8.95 ili Javier Sotomayor, 2.45? Kakav je ono bio... Da su olimpijske igre. On i Carl Lewis. 8.95, 8.95. Ma da dobro, i Sotomayor je skakao preko skočita, nevjerojatno. Da, neviđeni su bili, jeste. Ali dobra, ovaj. Kaže, nisam čuo kada je tu Beč. Kada se dogovorimo, ali vjerojatno za ove praznike, tu oko praznika koji slede... Ne, si rekao Beč, u Deč, to je mnogo verovatnije. Evo ti sad, Coca-Cola ili Fanta? Pa Coca-Cola, šta? Za mene Fanta iz nekog razloga. Ja, uvijek sam volio da telam pot, uvijek. Znam te, 5 godina nisi popio Fantu, nijedno. Ne znaš što ne pijem gazirano, viš da pazim na liniju. A Coca-Cola inače naručujem stavno. 7 Up ili Sprite, ajde sad. Pa to smo pričali već, 7 Up. Iz razloga koga?
više su kao ono. Letao sam za Ameriku za 87. i ulazim i znam da ću da sednem u desetku i naručit ću limenku i dobijam limenku kao ja ne mogu ti objasnim šta je to. I to na mala, ne ona 0.33, nego ono prdavče. I onda se osmelim u jednom momentu i priđem do stjordesi i kažem, vidite, mogu da dobijem još jednu? I dobijem još jednu, čoveč. A ono... Ej, a ono film na televiziji, Policijska akademija, ej. A kad si rekao da je na televiziji, a? Pa na ekranu, da, na... pa svi sedimo, ne, pa jedan ekran kakiv, na zidu ekran. Kao u autobusu. Kao u autobusu, da. A kada već govoriš o desetki, jesi seo u desetku tramvaj? Od Banjice do Kaš? Da, nisam baš, pa ne, tako smo išli na, mi smo Boris Stanković trenirali. Nemoj izvezati. Pa da. Ko, vi, ovo kao KB Beograd? KB Beograd. Ja su imali tada one duge mrežice, one da, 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 pa to ti kažemo što vise, pa da. I onda završimo... Daš koš, ne znaš da je koš. Ja sam išao u petu i završimo i 7 ili na 48 na tramvaj. Ekstrem. Rosa Parks ili Rosalinda Franklin? Preskoči. Rosa Parks, ovo što je sedla u autobusu, pa nije htjela da udeđe Rosa Parks. 68. 68. Jebate. Možda nije bilo 60. Crna Milja je najjači lik iz Mikijevog zabavnika. Ko? Čito Mikijev zabavnik. Yes. A Mikijev almanah? Jes. Vrati ti. A ko je Crna mrlja? Crna mrlja. Crna mrlja? Da. Svašta znam, ali to ne znam. Zemun ili Novi Beograd? Za mene Novi Beograd, zašto su mi tamo baba i deda bili. I... Za mene Novi Beograd, zašto su tamo bili Lukin i baba i deda. Tako je. Vidite šta je čovjek odan, prijatelj. Obina Kezije, dosta rekli. Dobro. Evo ti za kraj. Bure baruta ili tri palme za dve bitenge ribicu? A, ovo je mnogo teško, tri palme za dve Big Tangi. Ono bude teško na kraju. A, mora. Ne, mislim, težak je film. A ovo je ultra zabava sa Srđanom koji je zabavan. U Put oko sveta ili Amerikanac? Amerikanac, ali Put oko sveta. To ćemo igrati, to ćemo igrati kad se budemo videli. Put oko sveta i Amerikanac, pošto ćemo biti na jednom obrču. Ne, Amerikanac, da ja skačemo, kičma će nam. Bez kog šuta, naravno. Bez kog šuta i bez horog. Ja ću Put oko sveta, a vi skačete. Elem, najbolje mi nismo anđeli, kec, naravno. Ne, ne uporedio. Bo, ne može se... I, za kraj, Karate Kid... Nisam gledao. Stari ili novi? Nisam gledao ni ja. Nikad nisam gledao Karate Kid. Nisam gledao Karate Kid? Ne, znam ko je glumac, a nikad nisam gledao. Toliko me nervirao. Toliko me nervirao taj mali. Gasi, briši sve podcaste. Toliko sam bio ove, Karate Kid. Prelo je ne čašu, prelo je lavor. Ali dobar je sa Jackie Chanom i sa ovim malim Smithovim sinom. Tako da, ove... Smithov sin glumi. Tek sad neću gledati. Za srce moj ovaj kad je udario Chris Rocka. Mali je super, pusti Vila Smitha. Mali je dojaja. Porodičan. Ljudi, hvala vam puno na druženju. Više od 1000 ljudi ostaje u live-u, a trajali smo više od 2,5 sata. Hvala vam, ne znam zašto smo uliko trajali, kada ćemo se već družiti sutra i kada ćemo ove nedelje da se družimo verovatno svakog dana osim srede. Svakako ćemo imati o čemu da pričamo, zato što Partizan igra utorak i četvrtak, zahuktava se u Euroligi i ona je posljednja dupla nedelja, tako da ćemo, nadam se, svi zajedno izdržati. Gandi, još jednom čestitamo ti rođendan, svi zajedno, ispred ove naše male, malo veće zajednice. Gandi se zahvaljuje. Kuzma, za kraj, imaš da kažeš šta? Da vas pozdravim sve, hvala na još jednom druženju i nadamo se da ćemo gledati dobru košarku i da ćemo imati šta da pričamo tokom ove nedelje. Neprijatno je i drugačija atmosfera kada se izgubi. Ajde da se nadamo da i jedni i drugi, a pre svih Partizan, zato što ta šansa još uvijek postoji, mogu do pobede. Vidimo se u utorak u 23 časa. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene.